Veliki pozdrav svim ljubiteljima vaterpola, dobrodošli u 64. izdanje podcasta Pod kapicom i jedno ovako za mene, makar specijalno izdanje emisije. Imam u studiju, Sara i ja imamo u studiju 4 zlatne olimpijske medalje, dva čoveka koje su učestvovali u osvajanju zlatnih odličaja i u Riju i u Tokiju. Neverovatni gosti, neverovatna priča, verujem u najavi, i da ne dužim previše, nadam se da ćete uživati u naredna, pa otprilike 2 sata, možda nešto manje. Malo ćemo proći kroz ono što se dešavalo pred početak olimpijskih igara, govorit ćemo o olimpijskim igrama u Tokiju i pričat ćemo naravno onome što se dešava u klubskom srpskom vaterpolu. Saro, verujem da si i ti uzbuđenja zbog ova dva gosta, zbog prilike da razgovaramo sa njima. Nemamo medalje ovde u studiju, to je moja greška, to je moja krivica, tako je, ali zato tu su Stefan Mitrović i Milan Aleksić, dva velika igrača, dva čoveka koji su se letos odprostila od reprezentacije i stiglo je mnogo pitanja na našim Instagram profilima, tako da možemo da krenemo u jednu laganu priču. Za početak, Stefane, dobrodošao. Mitre, Miće, dobrodošao. Bolje vas našli. Hvala. Bolje vas našli. Hvala. Nećemo dva sata. Nećemo dva sata, dobro, koliko god. Nadam se da ćemo uživati. Tako je. Ništa, pozdrav vama i vašim gledalcima. Miće, ti si prvi put ovde? Prvi put. Ti si dopadao ovaj studio? Da. Milane, našim gledalcima. Našim gledalcima, da. Pa dobro, našim. Tako je, vaš. Ja sam bio drugi gost u podcastu za vreme dok je studio bio na drugoj lokaciji, tako da prvi put sam ovde i osjećam se prijatno. Stefane, ti? Evo, zbog popularnosti i zbog drugog gosta morali smo pređemo u veći studio, ja sam drugi put ovde, tako da na starom mestu. Momci, bila je ideja, Mitre, ti si mi obećao još kad su završene olimpijske igre da ćemo da se okupimo veće društvo ovde, potpuno razumem, znam da ste imali i velika slavlja i vi ste vrhunski sportisti. Dragan Andrić mi ovde u studiju rekao da su on i Igor Milanović bili prvi sportisti iz Srbije koji su volili dve olimpijska zlata. Evo, sada ste vi ti koji ste nastavili taj niz i uz Milicu Mandić predstavljate zaista piramidu srpskog sporta i meni je to posebno drago jer je vaterpolo u pitanju. Ali aj za početak, ono što me zanima, kako ste se pripremali za olimpijske igre? Ti si imao veliki problem u Grčkoj 2020. Nije si igralo zbog COVID-19, manje više bio si bez kluba, vratio si u Partizan da bi negde održavao formu za 2021. Kako si se osjećao u tom momentu, u tom nekom, da kažem, tom pripremnom periodu za ono što te čekalo kao neka kruna karijere, što je podrazumelo to odbrana olimpijskog zlata? Prvo, mala digresija na ovaj uvod, kad si rekao da si obećao ćemo se skupiti. Obećao si takođe kad je gost bio jedan tu direktor iz jednog sportskog kluba. Dobro. Da ne imenujem direktora, klub mogu, da ću ja da budem taj koji će da vodi emisiju poslednja pitanja. To si mi oduzeo, ali nema veze. Upravo si. Hrišćanski je praštati. Hvala ti. A što se tiče pitanja vezano za olimpijadu, jeste dosta težak period. Grci su malo, to je vlasti tvrđe reagovali na celokupnu situaciju oko COVID-a, ograničena je bila kretnja, sport je bio po meni dosta tu nepravično razlučen na sport vezan za košarku i fudbal, koji su mogli da nastave neke trenažne aktivnosti. Ostali sportovi su bili bukvalno zabranjeni, nije bilo moguće nikako okupljanje, amatersko bavljanje sportom, tako da izuzetno jedan težak period za mene. I zanimljiv, jer prvi put sam se našao sa porodicom, sa dvoje male dece zaključano kući na jedan duži vremenski period, i ne mogu da kažem da je bilo lako. Imalo je naravno svojih mnogo lepih trenutaka, ali sa te neke profesionalne sportske strane je bilo teško i zato sam i odlučio da raskinem ugovor sa u tom trenutku ekipom za koju sam igrao i vratio sam se u Srbiju i definitivno mislim da sam uradio jedan dobar korak u tom pravcu, to jest da je odluka bila ispravna. Mićo, ti si u Barceloneti igrao, klub koji se borio i za
titulu prvaka Evrope sa negde punim pravom. Figuristali ste i kao možda najveći favorit za osvajanje titule, možda ne baš kao najveći, ali ste bili u toj grupi najvećih favorita. Kako si ti doživio taj prelaz između 2020. i 2021. Da li je ekipi odgovaralo to što su olimpijske igre pomerene, kao što većina sada misli, ili je možda vama starijim igračima to dodatno otežalo da držite taj neki tonus, fokus još godinu dana, što zaista nije lako, pogotovo zbog činjenice da ste već u Riju ostvarali ono što su bile vaše ambicije? Pa, gledajući svoje vremenske distance, iz moje lične perspektive i priče između nas samih, mislim da definitivno prošle godine, odnosno 2020. ne bi uspeli da budemo spremni na ovom nivou kao što smo bili ove godine. To je fakat, ja mislim da je to definitivno. Tako da nam je u neku ruku ta korona, kako da kažem, dobro nam je došla ta pauza. Sagledavajući sve činjenice i sve stvari koje su nas pratile kroz ceo taj period, mislim rezultatski se na kraju pokazalo tačno, ali nekako sve se pogodilo da nastupamo na olimpijskim igrama, odnosno u Tokiju, u najbolje mogućem trenutku za nas i za našu celokupnu ekipu, jer svako u svom klubu ima drugačiju situaciju. Bili smo raštrkani pa smo bili u jednom momentu u Srbiji svi zajedno trenirali, ali jednostavno negde se i osjećalo da nije to, nije, bila je nedefinisana cela ta situacija, šta će biti, kako će biti. Mislim da je dobra stvar, mislim, realno i druge reprezentacije manje ili više su bile u sličnom problemu, tako da, ali na kraju krajeva definitivno je po nas ispalo bolje što su olimpijske igre odložene za godinu dana. E, momci, pre nego što Sara uzme reč, ono što me strašno zanima, osvojiti olimpijsko zlato je san svakog sportiste. Vi ste to uradili u Riju. Koliko je vama dvojci bilo teško? Da li ste pomislili tada posle Rija, ljudi, ajde, dosta je bilo, uradili smo sve što smo, vi ste osvojili sve druge trofeje i svetske titule, evropske titule, imate, bili ste i osvojili ste i klubske sve trofeje. Koliko je bilo teško da izdržite još taj jedan olimpijski ciklus i kažete sebi, ok, spremni smo na neka nova odricanja, nemamo slobodno leto, ali želimo da ponovimo taj uspeh na olimpijskim igrama i da osvojimo još jedno zlato. Ok, sada je to još jedno zlato, ali ne možete vi da znate šta će se događati u perspektivi. Ali ono što mene zanima, koliko ste bili spremni na ta odricanja i kako ste sebi naterali da ta odricanja sprovedete u delu? Pa mislim da je ključna Milanova rečenica da nam je odmor od vaterpola dobro došao. Tako da mislim da smo se nakupili dovoljno motiva i bili smo spremni na sva moguća odricanja koje su to tražilo od nas, i mislim da definitivno, iako se možda Dejan Savić, crtica debeli, smeje na sve što smo mi rekli, a to je da definitivno da smo imali možda najjače pripreme ikada, da smo mnogo jače trenirali fizički nego, evo, 2016. kad smo se pripremali za Rio, evo, mi će... Pa logično, bili smo da... 5 godina stari. Da, da. Samo. Da, mogli smo to mnogo brže, jače i bolje. Da, jače i bolje. Šta god da se desilo to leto, to jest ovo leto sad 2021. za Tokio, nekako smo bili spremni da izdržimo i znali smo da je to za određen broj igrača u ekipi poslednje takmičenje i nismo se obazirali, dali smo zaista sve od sebe i mislim da smo sa te strane nagrađeni, eto, sa olimpijskim zlatom, i nismo mogli bolje da završimo tu neku reprezentativnu priču. A kaži mi, preko špeću Rebiću, koliko si ti lično, šta si pomislio posle Rija? I si rekao sebi, ok, deću više, uradio sam sve. Kako si motivisao sebe da ideš dalje kada pričam o prezentaciji? A ja sam od 2012. opraštam od reprezentacije. To znaju mnogi iz mog okruženja, ali definitivno posle Tokija, mislim i za vreme Tokija, taj stres, zadnja ta 4 dana, nespavanja i svih tih nekih stvari, iz ove sad perspektive, kada osvojiš zlato, nekako se to gledaš kao neke pozitivne stvari i neka slatka sećanja, ali to zaista nije lako proći, i ljudi
koji nisu sa nama tu na licu mesta ne znaju u stvari kroz šta mi sve to prolazimo, ne samo za vreme olimpijskih igara, nego i za vreme reprezentativne karijere, mnogih nekih uspona i padova. Definitivno, ja sam znao za vreme Tokija da je to moje poslednje takmičenje, da jednostavno sebi ne mogu više na psihičkom nekom nivou da priuštim te stvari, a da ne kažem i na fizičkom. Tako da Tokio ostaje u jednom prelepom sećanju i ne bih mu se vraćao ponovo. Mićo, ti? Pa, posle 2016. godine, ja sad imam u tom momentu 30 godina. Realno, za jednog sportistu mislim da je to, da su prave godine. Ali sam i razgovarao sam sa Dejanom o tom, baš šta on misli. I uglavnom, složili smo se da ja imam još prostora da nastupam za reprezentaciju. Ja sam tako sam i ja smatrao i krenuli smo dalje. Ali definitivno, da se vratim na ovu priču pauze, 2020. korona i te stvari što su se dešavale, to je nama donelo možda kao reprezentaciji i kolektivu, dalo nam je prostora za nešto što možda nismo bili spremni u tom momentu, ali svima nama, da kažem pod navodnicima, starim igračima je sigurno bio to jedan onako psihički stres, u smislu da definitivno smo znali da gro nas posle 2020. godine 99% ćemo se oprostiti u reprezentaciji. Svi smo stvarno čekali tu godinu, 4 godine. Ovo je 1% je Bane. I onda smo bili možda u nekom momentu, da kažem onako, razmišljali smo još jedna godina sticajem okolnosti, ne našom krivicom, ali smo vremenom shvatili da nam to donosi dosta ta pauza, kao što se ispostavilo. U svakom slučaju, mnogo lepih momenata, mnogo stresa, mnogo napornog rada i onako, na kraju, što je rekao Mitar, kad se ovako završi, nema tu mnogo neke priče, nije moglo bolje, nije moglo da bude bolji moment, definitivno. Tako da moramo da budemo zahvalni Bogu što je sve tako ispalo na kraju i svim ljudima koji su učestvovali u tome. Sad hoćeš ti, pošto ja imam nešto da im prenesem, šta je Deki pričao o njima dvojici, ili imaš ti nešto da... Da, pa pričat ćemo sigurno o Dejanu Saviću, ali ja bih odmah prešla na te utakmice koje su možda obeležile. Ajde, tu prvu utakmicu protiv Španije, poraz, i protiv Hrvatske, možda to su ta dva poraza u grupnoj fazi. I bilo bi lepo kada bi mogli da uporedimo grupnu fazu u Tokiju i Riju. Kakva je atmosfera u samoj reprezentaciji, kako vas Dejan Savić savjetuje u narednim utakmicama? Pa evo, ko će prvi? Mogu i ja. Ajde. Ti stariji, pa, ti. Što se tiče... Biće stariji, a? Jeste, a? Pa izgled stari. A izgled? Pa da, zato te pitu da sam stari. Da, da. Pa zna ko se više namučio. Izgleda stari, dobro. Konkretno što se tiče Tokija, aha, i tih problema u grupi, nekih možda ovako za širu javnost neželjenih pruženih partija od strane reprezentacije Srbije, taj deo priče i smo prošli, mnogo je stresnije bilo u Rio recimo, da, gde smo bili u jednom naletu stvarno dve godine pred Rio, gde smo bili nezaustavljivi od početka do kraja svakog šampionata i nekako smo u tom momentu bili u nekoj, da kažem, u novoj situaciji gde jednostavno nam nije išlo. I završilo se kako se završilo, da sad se ne vraćamo na to. Definitivno se u Tokiju vraćam u sličnu, da kažem, neku situaciju, ali po meni, ja lično sam to doživeo sa mnogo manje stresa, jer sam imao poverenje u saigrače, u ono što smo radili celo leto, i pre svega svi smo zajedno imali jedno dragoceno iskustvo Rija, u kontekstu da nije bilo neke prevelike panike. Znali smo da svaka četvrtfinalna utakmica odlučuje mnogo toga i da je to u stvari prva utakmica koja je stvarno, stvarno važna i posle koje nema nazad. Bilo je alarma, bilo je situacija na koje morala se obrati pažnja i da se ispravi u hodu, ali svakako je mnogo bila prihvatljivije i cela atmosfera u odnosu na isti moment u Riju. Tako da, znali smo da te utakmice, ili da kažem pod navodnicima neke naše loše partije, samo mogu da nam daju jedan plus sa svim iskustvom i radom koje smo imali do tada, i iz moje lične perspektive onako nisam imao taj nervozu i stres na tom nivou od prethodne olimpijade,
ali sigurno nam je poslužilo da budemo bolji u nastavku takmičenja, to definitivno. I ne znam da smo bili uljuljkani nekim dobrim partijama ili laganim pobedama u grupi, da li bi mogli da izvučemo ovo sve što se desilo kasnije. E, a kaži mi ovo, Mitre, nekako to je sad pogled sa strane, sad ne znam koliko je ta pogled dobar. Te utakmice koje su bile važne u grupi, to su Australija i Crna Gora, to ste odigrali sjajno. Kao da je tu postao neki dobar balans onoga što odigrati kada treba i možda se malo i sačuvati utakmicama koje nemaju takav taj rezultatski značaj. To je makar, eto, kažem, utisak, pogled sa strane, to vi najbolje znate kako je izgledalo u praksi. Pa, ja bih to drugačije možda malo formulisao. Mislim da u tim stresnim utakmicama smo pokazali u stvari naše pravo lice, jer nije bilo nazad i morali smo da budemo najbolji. I mislim da nam je falilo malo toga, da osetimo neki pritisak. A što tiče ova dva poraza, potpuno dve različite utakmice. Prva utakmica na turniru protiv koga god da igraš i sa slabim protivnicima je ipak prva utakmica na turniru i treba ući u nju maksimalno. Imali smo možda za nas i najtežeg protivnika, možda i za generacijski nekoga ko nam je najteže pao. Igrali smo sa Španijom, utakmica završila kako se završila. Mislim da mi nismo toliko odigrali loše tu utakmicu koliko u nekom segmentu smo pali, a to je u odbrani. Broj primljenih golova je bio veliki. Što se tiče utakmice sa Hrvatskom, ta utakmica je došla posle jedne izvanredno odigrane partije gde smo mi u stvari osigurali prolaz u knockout fazu i možda sa malom zadrškom da su neke stvari rešene, nismo ušli kako smo trebali u tu utakmicu. Hrvati su to iskoristili. Međutim, i taj poraz nam je značio, jer posle toga je došla jedna Crna Gora koja je sigurno kao ekipa je slabija od Hrvata i kroz utakmicu opet smo pokazali neki put i stav koji smo trebali da imamo u periodu kad će nastupiti te utakmice u nokaut fazi. Tako da, porazi uvijek dobro dođu. Mislim da smo ih mi ovog puta iskoristili na najbolji način, da smo shvatili pouku iz poraza i sve dok je tako, to je dobro. Ono, ako nije tako, onda Tokio ne bi bio zlatan. Da, sad bih samo dovezao na ovu priču u smislu da je ekipa koja, mi smo bili druga najstarija ekipa, čini mi se, na olimpijskim igrama i koja je osvojila sve što je osvojila, imala takav kontinuitet poslednjih 10 godina ili možda čak i više, nije ni lako motivisati za neke određene utakmice koje jesu važne, ali znate da i bez tih utakmica idete dalje i ne birate protivnika u četvrtfinalu, jednostavno nama je stvarno bilo sve jedno sa kim ćemo da igramo. I onda taj psihološki moment koji Dejan stalno napomenuje je jako bitan za stariju ekipu. Jako je teško motivisati na jednom takmičenju, odnosno od momenta kad smo mi otišli u Japan, to je neke 3 nedelje, možda i više, koliko smo bili tamo u kontinuitetu. Mislim da je to on vrhunski odradio, iskalkulisao i ostavio tu energiju za momente koji su u stvari bili važni. Da, i ono što je važno, to smo pričali ranije, ono što je postaje negde, da kažem, neka karakteristika srpskog vaterpola igrača koji razmišljaju način da im potpuno nije bitno s kim će da igraju, nego da se fokusiraju na sebe i na svoje partije, što da. Recimo Rio je bio klasičan primer kako ljudi beže od Srbije, gde je taj neki psihološki moment koji je bio, gde je bio jako važan, a sada i vi takođe imate mogućnost da birate to, vaš uopšte vas ne zanima s kim igrate, nego pa jednostavno se tako namislilo da ova reprezentacija ima dosegla taj nivo kvaliteta individualnog i kolektivnog, da mi stvarno ako smo pravi i onaki kakvi smo treba da budemo i kao što smo pokazali u prošli više puta, stvarno nemamo razloga da brinemo o drugima i u tom slučaju izgubimo, možemo samo da čestitamo protivniku. Mitre? Ja ne bih ništa dodao. Dobro.
Četvrtfinale protiv Italije, tu nije bilo mnogo problema, ali imamo to famozno polufinale protiv Španije i taj trenutak vara gde je presuđeno u korist Španaca. Kakva je atmosfera u tom trenutku u bazenu? Kako se vi nosite sa tim? Pa ne znam kako bih rekao. Mi ovde pored malog ekrana doživljavamo stres. Pa dobro. Iskreni, najiskreniji stres, znači neke loše vibracije, psovanje u ekran i tako dalje, to je nešto što se ne snima. Pa što se ne snima, tako, ali to je prosto tako. A vi ste ti koji morate da ipak da izvučete iz toga neku pozitivu, neki maksimum, stvarno taj mentalni sklop vaš meni je neverovatan, zaista. Da. Da, pa evo možda. Ajde, pričaj. Ajde. Neka, ajde. Pa mislim i taj mentalni sklop o kome pričaš nije nešto što jednostavno nastane, to je nešto što se gradi godinama i koje definitivno iskustvo nekih situacija ne može da se nadomesti u smislu neke priče ili kao dogovor, jednostavno kroz neke momente mora da se prođe da bi se došao do tog nivoa svesti i razmišljenja, odnosno onog što je najvažnije, koncentracije u tim najvažnijim trenucima. Što se tiče konkretno Španije, u zadnjih par godina i po rezultatima, i ovako generalno, oni imaju stvarno odličnu reprezentaciju, sve u redu, ali nama jednostavno nisu odgovarali. Nisu nam odgovarali, nisu nam ležali, ali takođe sa druge strane mogu da kažem da kada dođu stvarno prave utakmice, nekako nisam im, odnosno cela ekipa, nismo imali neku dilemu da mi možemo da izgubimo od njih. Međutim, to polufinale i utakmica stvarno onako za pamćenje, da je maltene u nekom momentu bilo da kažeš dosta ljudi je sigurno pomislilo da je gotovo, i ono to što se desilo upravo zbog ove moje priče, da to što smo mi uspeli da izvučemo tu energiju, tu kako da kažem, tu stvar, to je nešto što je posljedica svih ovih godina unazad, svih i poraza i pobjeda i osvojenih medalja. Tako da mislim da u tom konkretnom slučaju nikakva taktika ili neka priprema nije mogla da prelomi tu utakmicu na taj način. To je čisto nešto, eto, izašlo je iz nas svih zajedno, tako da jedna svakako utakmica za pamćenje i za istoriju vaterpola. Pa da, definitivno jedan veliki akumulirani stres, mogao bih da kažem, jer i na toj prvoj utakmici na otvaranju turnira, sad, nikad se mi nismo žalili nešto na sudije, ali jako je teško igrati isto sa Špancima, sa takvim nekim sudijskim kriterijumom. Sad, što se tiče ovog gola, bio gol ili ne, sad je to više nebitno. Ono što je bitno je da mislim da je nama to dobro došlo. I mi smo u tom nekom trenutku doživjeli ogromno emotivno pražnjenje i u tom trenutku mislim da su se Španci uplašili te neke naše reakcije, videli su neku našu možda i novu stranu koju do sad nisu uspeli da vide, iako nam je to neki stari protivnik, i mislim da su oni u tom trenutku po prvi put možda promenili tu neku svoju psihologiju i pomislili da možda oni sigurno neće dobiti tu utakmicu, jer videli su sa druge strane momke koji su zakrvavili, koji su svašta izgovorili. Zaista, to možemo samo da znamo mi koji smo bili u tom trenutku na bazenu. Isto tako mogu da kažem, posle te utakmice ja sam se možda osjećao najumorniji, najemotivniji, ispražnjen do sada u životu. Tako da mi je mnogo bila teža ta polufinalna utakmica nego finalna. I finalna je bila sa neke druge strane, je emotivno pražnjenje drugačije vrste, ali to polufinale sa Španijom ću sigurno pamtiti i mislim da kroz Mandinovu izjavu se i vidi koliko se toga nakupilo možda i godinama u nama i da definitivno smo pokazali tim emotivnim pražnjenjem u toj utakmici i generacijski koliko nam je značila ta utakmica i koliko smo u stvari dali sebe. Tako da definitivno ako ne daš sve od sebe i fizički i emotivno, ne možeš da očekuješ bilo kakav rezultat u životu. Izvini, samo na kontu ove priče. I htio da kažem, konkretno što se tiče reprezentacije Španije i
celog, da se osvrnu na ovo pitanje s jedne druge strane. Generalno, reprezentacija Španije pokazuje fantastične igre zadnjih par godina. I na olimpijadi uz Grčku su sigurno do polufinala imali možda i najbolju igru i sve je to u redu, ali ove generacije oni nikad nisu osvojili ni jedan trofej. I oni uvek dolaze do pretposlednjeg stepenika u nekom neverovatnom ritmu i jednostavno tu staju. Mislim da njihova reprezentacija i uopšte cela ta generacija, da im fali taj jedan trofej, da vide kako se osvajaju trofeje i da će onda biti stvarno prava reprezentacija koja može traje još dugi niz godina i koja će sigurno osvajati puno medalja. Na kraju krajeva, sa ove distance, kada pogledate, nije baš ni realno da ta reprezentacija koja u proteklih ne znam koliko, 10 godina, oni nisu osvojili ni jedno veliko takmičenje. Da dođu na olimpijadu i da tek tako, pored svega toga što oni igraju dobro, imaju stvarno sjajnu generaciju, sve super, ali ipak moje mišljenje je da da biste osvojili olimpijske igre morate da imate bar još par nekih zlatnih medalja pre toga, da bi jednostavno samo da bi znali kroz šta morate da prođete i kako se u stvari osvajaju zlatna odličja. Ti ih najbolje poznaješ, ti si igrao s njim, imamo još nekoliko vezanih pitanja za Španiju, za obojicu. E, ti si Mitri dao taj sjajan pogodak, vrlo važan u povratku Srbije proti Španije u tom polufinalu olimpijskih igara, a s druge strane bih opet da se osvrneš na to, imam opet za pitanje za obojicu, ta 2020. i to famozno evropsko prvenstvo, taj strah kome ti pričaš, ja sam taj strah video kod njih i u tom meču četvrtfinala evropskog prvenstva takođe, gde su oni za drugo poluvreme postigli, ako se ja ne varam, jedan pogodak, oni su vodili u prvom poluvremenu, da, imali su ubedljivu prednost, dali su samo jedan gol i to čim na početku treće četvrtine, opet je sve zavisilo od Srbije, od te neke možda loše napadačke produkcije posle poraza od penala, ali se taj strah evidentno video i na tom meču četvrtfinala u Budimpešti 2020. Pa dobro, da, u Budimpešti nismo bili pravi, nismo to bili mi. S druge strane, ja mogu i da razumem strah Španaca, jer ipak smo mi imali ozbiljan niz što se tiče uspeha i medalja i rezultata, tako da razumem njihov strah. A objektivno i pred tu utakmicu ljudi možda ne znaju, ali mi smo imali i zdravstvenih problema. Dule Pjatović je dva ili tri dana pred toga konstantno u kontinuitetu imao visoku temperaturu. Mislim, da, ako se dobro sećam, on je čak i tu utakmicu igrao pod temperaturom. Tako da nismo bili pravi, čak gledajući to prvenstvo, mi smo igrali toliko loše, ali jednostavno nekad nismo izvukli iz sebe maksimum motivacioni. Više na tom planu, po meni, osvrćujući se na to takmičenje. Tako da jednostavno, mislim, nije ni realno da svako takmičenje, ne znam, osvojite medalju i ono što je važno, smo osvojili dva olimpijska zlata. Emocija, ali ste vi svesni zbog čega ste vi najbolji? Što vi pričate sada o evropskom prvenstvu gde ste izgubili na peterce, gde pričate o tome da vi niste bili pravi. Znaš, to je... Milan je rekao da nismo igrali toliko loše, ali nismo igrali dovoljno dobro. A da, ali vi stalno i kad izgubite tražite opravdanje u sebi, nikad vam nije kriv, ne znam, neko što nije pustio vodu iz bojlera, nema dresirani. Pojma. Da, tako ste dresirani, da, odlično ste dresirani, zato jeste najbolji, da, to je to. A Španija, sve je počelo od Španije. Mićo, generacija 2009-a, ovaj ovde se izvukao, da. Bio je bolestan, pa je odišao. Pa eto, i tu smo u grupi, i tu smo u grupi 2009-a izgubili Španiju. Ta prvu utakmicu, da. Da, mislim, nećem sad tačno, mislim sa 2 ili 3 gola razlike, ali dosta onako lagano. Da. Tako da, oni su stvarno imaju i nesreću, da moram to da kažem, oni su izgubili tri finala na peterci, znači 2009. to u Budimpešti protiv Mađarske i 2018. u Barceloni sa nama kad smo mi postali evropski prvaci. Stvarno, s te strane nisu imali sreće. Misliš da je to nesreće ili prosto, ja bih to podao ipak pod kvaliteta, ne pod nesreće. Pa da. I penali su umeći. Penali su i kocka. A? Lutrija. Misli da su više ali pa ima svega, ja bih rekao da kažem. To lutrija, ali ne 100%. Da. Ne 100%. Da. Mislim, da je samo 50-50 i nije, ali ali da je sve do kvaliteta, nije baš ni do toga. Tako da, neki balans, nemam pojma, ali ti si u pravu to što kažeš, da nije baš to sreće do kraja, nije okej. Okay.
Ali nije ni garantovano ako si bolji, ne znam, šuter, igrač, da ćeš da sigurno pobediš. Da, ne mora da znači. Ima i psihologija. Ali da, broji se. Kvalitet i u tim momentima, i psihološki moment, i naravno kvalitet. Mitre, tebe nije bilo u tom Rimu. Da, ja sam dobio posle utakmice sa Španijom Koksaki virus. Toko mu je teško palo. Da. Što te prozivaj, Mić? I to veče sam dobio temperaturu da, 40 i zauške, imam je tamo bio 7 dana u bolnici, pa sam i neki period oporavka sam imao par meseci. Mislim, dobro sam prošao, mogao sam da završim u tom trenutku karijeru, s obzirom da sam zaista ozbiljnu bolest imao, ali mislim da je to izgradilo ovu generaciju i možda zvuči ovako ili onako, ali možda ih je ta moja bolest i ostalo ih je 12 skupilo malo više. Oni su zaista dali i više od svog maksimuma. U tom trenutku neka na početku otpisana odmah generacija posle one velike generacije koja je bila do Pekinga. Niko zaista nije očekivao od tih novih momaka koji su u tom trenutku zakoračili u svet reprezentacije da će da odmah na prvom takmičenju napravi jedan ogroman uspeh. Ali eto, kako je počelo, tako se i završilo. Da, ima ta simbioza. Ima sigurno neko značenje. Takođe i taj Tokio, ipak smo mi otišli sa blagoslovom patrijarha našeg Porfirija i nije to tek tako bez veze. Mislim da u nekim najznačajnijim trenucima imali smo mi tu i malo veću pomoć, ali nije ipak sve do nas. To ću pričati o tome kasnije. Saro? Ništa, prelazimo na to finale protiv Grčke. Mnogo se pričalo o toj Grčkoj i da je iznenađenje samih olimpijskih igara. Sad ono što bih pre same utakmice pomenula jesu te video poruke porodice i taj gest Dejana Savića. Koliko je to uticalo na vas? Koliko vas je motivisalo? To niste očekivali, niste znali za to? Pa te prve reakcije me zanimaju. Bili su za, koliko se ja čuje, tačno? Da, pa ja mislim da je to bio realno onako mač sa dve oštrice, sigurno. Da. Mi smo imali jedno veliko, veliko emotivno pražnjenje. Ja se stvarno, ono što je Stefan rekao, ne sećam da posle bilo kog trofeja da smo bili baš tako onako ispražnjeni emotivno. Mene Mića priča na španskom posle utakmice. Jesi ga razumeo, jesi? Jesi. Razumeo šta hoće. Aha, da. Da, pa dobro, da. Takav tip. Da. Tako da to što taj gest je svakako ne svakidašnji, onako svojstven Dejanu i onako u neku ruku i šmekerski, i on je veliki emotivac takođe, ali mislim da je onako, bilo je na granici da ode u totalno, da se ispraznimo, da nemamo energiju malte ne za utakmicu, do toga da nas podigne, jer kažem, protiv Španije stvarno bila je jedna jako stresna utakmica gde smo mi definitivno se ispraznili skoro do kraja. I pred utakmicu sa Grčkom ja se uopšte nisam bojao nekog odnosa kvaliteta ili toga da li ćemo imati problema u nekom taktičko-tehničkom smislu sa njima, jer ja se ne sjećam da smo mi izgubili neku, mislim da nismo na velikom nikada takmičenju izgubili nikada od njih. Tako da jednostavno možda nam je falilo energije, jer da se ta utakmica možda i lakše završi bez ikakvog podcenjivanja reprezentacije Grčke, koja je stvarno igrala fantastičan turnir, su imali nikada bolji definitivno. Ali mislim da smo ušli sa energijom, akumuliranom energijom, kao protiv Španaca, da smo mogli da dostignemo to, definitivno nismo, da bi utakmica totalno drugačije izgledala. Tako da, u svakom slučaju, kad dođete finale bilo koja, pogotovo olimpijskih igara, najvažnije je da pobedite sa jednim golom razlike, makar i u poslednjoj sekundi, to te više niko nikad ne pita, niti se osvrće na to preterano. Važan je cilj koji smo mi uspeli da ostvarimo. Tako, evo, ovo je samo jedna priča na kontu sastanka i Dejana Savića. Momci, ja sam uz vas toliko zavoleo vaterpolo, nikad nisam imao kontakt sa sportom kao
kao sportista, u stvari, kao nisam se bavio tim sportom, ali mnogo vas volim, mnogo vas poštujem i ono što sam zapazio, recimo ta Grčka, bio je taj jedan period kada je Deki tražio time out, ono je interesantno, kada je Grčka napravila kao neku mini seriju, ali ona četvrta četvrtina, ti igraš final olimpijskog turnira i ona četvrta četvrtina gde Grci daju gol, onaj uvodni gol na otvaranju i onda ona tri vezana pogotka, neka klinika i napadačka i odbrbena, što je mislim da najbolje ta četvrtina oslikava kompletnu generaciju koja je najbolje u istoriji sporta. Mislim na vašu generaciju kada je bilo najvažnije u svim segmentima napadački obrvenost odijeli fenomenalno i stavili onako šlag na tortu. Pa moje mišljenje je da smo imali velike sreće što smo igrali sa Grcima u finalu, zato što su oni samim plasmanom u finale napravili najveći uspeh u istoriji. I sigurno da je došlo do ogromnog samozadovoljenja kod njih. Ja to znam jer sam, eto, sasvim slučajno i proveo određeni deo vremena sa gro igrača u ekipi i znam njihovo razmišljanje, što može da im bude možda ove sezone veliki problem jer su napravili uspeh. Pa, aha, da bude sad kontra. Tako je, kontra efekat, ali nećemo da pričamo o tome i mislim da se u toj utakmici u finalu i videlo da oni nekako nisu ni očekivali da mogu da dobiju nas. Jednostavno uživali su u tome što igraju u finale, bili u neku ruku rasterećeni, imali su možda i najbolji turnir u istoriji za njihovu generaciju, sigurno i uopšte za Grke fenomenalan turnir. I oni i Španci su bili izuzetno ispred ostalih svih ekipa sa nekim kvalitetom igre. Međutim, i mi smo zbog te emotivne iscrpljenosti i svega, nismo mi bili pravi i mi, da nam je došla neka, mislim, glupo reći, ozbiljnija reprezentacija, da smo igrali možda sa nekom Mađarskom ili opet s tom Hrvatskom, da kažem, i sa tom Španijom u finalu, a da način na koji smo igrali i energija koju smo dali, zaista smo bili emotivno iscrpljeni. Mislim da smo više pobedili na autoritet u odnosu na Grke nego na kvalitet. Tako je, da. Tako da imali smo i sreće, ali opet malo nam se i vratilo, mislim da smo to i zaslužili. Pa dobro, ta četvrtina je bila kvalitet, stvarno. Pa jeste, dobro. To si videlo, evidentno. Pa jeste. Mi smo definitivno kvalitetniji od Grka, ali ti treba svakom utakmicom da pokažeš da si kvalitetniji od nekoga. Ime na papiru ništa ne znači. Dobro se savršilo, ne bih ništa menjao. Da. Tako da Tokio je bio jedan zaista lep turnir, nespecifičan, nije bilo publike, ta korona je promenila misliš mnogo specifič. Toga. Kako? Misliš specifič. Specifično, šta sam rekao? Nespecifič. Kako? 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 Specifičan. Specifičan? Da. Specifičan, da. Rekao je nespecifič. A nespecifičan. Ne, dobro. Greška. Nema veze. Greška, pa da. Nema veze. Eto vidiš, on se vata za male stvari. Pa da. On ti traži greške, on ti lovi u greške. Lovi da, tu greške. Ko zna šta ti lovio, kakve greške ti lovio u Tokiju? Nego neće da nisam kažem. Imao nekih velikih grešaka tamo, da. Ništa. Mislim, onaj gol, onaj strašan. Ne, ja bih rekao sve da... Kako sam skočio na onaj gol? Da ti bih rekao, naravno. Prizni kako je onaj gol kada je dala. Uglavnom, mislim da je, eto, velika sreća što smo imali upravo Grke za protivnike. I dobra stvar je što opet, eto, ta četvrta četvrtina, uspeli smo i tu da smognemo snage da damo taj poslednji gas i da se ta predstava završi na najbolji mogući način. Da, izgledalo je kao da smo tri četvrtine skupljali snagu, energiju koja je eto izašla u četvrtoj četvrtini. Nekako, ove tri četvrtine sad kad pogledaš kao da su prošli onako u nekom magnovenju, da. Da, magnovenju da se ta polako energija skupljala i isplivala na kraju. Mislim, pristup nam je bio samo da se završi utakmica, da pobedimo pa kako god. Da. Ja moram da kažem ispred sebe, ja nisam bio pravi u finalu i sa svojim odlukama i sa svojom igrom i to, ali upravo zbog te iscrpljenosti protiv Španije. Zaista sam bio prazan. I za neke mnoge stvari drugačije bi odradio i međutim finale je završilo se, bilo je samo daj da se završi na pravi mogući način. Mislim, pričamo sad iskreno.
teško je, teško je bilo sve to proći, kažem, specifičan je bio Tokio. Specifičan. Da. Sa koronom, bez publike, maske, testovi. Nadam se da eto na sledećim igrama neće biti to COVID-a niti nekog novog virusa, da će publika moći da prisustvuje, jer zaista igrati pred praznim tribinama jedno olimpijsko finale, polufinale ili bilo koju utakmicu, da, malo je drugačiji doživljaj i ne pripada sportu. Da, i to je teško se i pripremiti za... Mislim, pripremaš se ti, ali nije to kao... Pa jedina, pod navodicima, prednost toga je što smo manje ili više svi celu sezonu odradili bez publike, pa eto, da kažeš kao, znali smo kako to izgleda, uh-huh, samo to mogu da kažem, ali definitivno to nije dobra stvar. Mislim, i sport se igra i zbog publike i zbog ljudi koji to prate, a ne da bi se igralo u praznim halama, stadionima ili ne znam nija šta već. Ne znam, nekako, ok, možda olimpijada kao samo takmičenje i manifestacija imaju neki veliki značaj, ali sport se igra zbog ljudi, zbog publike, tako da bez njih ne vidim neki preveliki smisao svega toga. E, emocija, ovi mladi koji su stasavali uz vas, mnogi su ovde pričali koliko su rolu uzeli Jakša, Manda, stvarno su bili onako na vrhunskom nivou, kao što jesu generalno, nekako su Rio taj prošli period negde stasavanje uz vas, pa su polako počeli preuzimaju glavne role. Kakav je vaš utisak ovaj... Neću kažem koliko su pomogli, nego... Da. Ali pazi, ta priča traje mladi već dugo godina, tako pa da više ovi nisu mladi, nisu mladi više, nego smo mi maturi. Pa nekako je, mislim da i, sad mogu tome da pričam, ali aha, pričali smo mi stariji o tome da mi treba da u stvari maksimalnu podršku pružimo njima i da su oni ti koji su vodeći igrači u ovome trenutku i mislim da su i pokazali u Tokiju kolika su snaga bili za sve nas. Suština reprezentacije jednog reprezentativca jeste da se podredi ekipi. Svi mi imamo različite uloge u klubovima i različite role, ali kad dođeš ipak u reprezentaciju ne može da bude 13 glavnih igrača, 13 šutera, ne znam, bilo čega drugog, i da u stvari pravi igrači se podrede ekipi, rade ono što je u datom trenutku potrebno da ekipa u stvari se pokaže u pravom svetlu. I zato i mislim da možda neki igrači koji su na proteklim turnirima bili glavni strelci i ne znam, najbolji dodavači, potrošači lopta, tako da kažem, su pravi znalci vaterpola, ljudi koji prate, će videti u stvari koliko su se podredili ekipi i da nekako i jeste svetlo palo na te neke mlađe koji će sada biti nosioci reprezentacije definitivno, i to u stvari jeste suština naše generacije. Uh-huh. Da taj ego. Svi mi imamo ego. Tako je. Definitivno, ne bi bili tu gde jesmo, uh-huh, da nemamo ego. I međutim, podredili smo ga ekipi, stavili smo se u funkciju ekipe. Debeli dosta puta na tome i, uh-huh, i u stvari... Što ga zoveš Debeli? Pa zašto je mršao? On i potencira upravo na tim nekim stvarima i u stvari to je naša i najveća snaga, naše da, ekipe. Svi znaju da igraju vaterpolo, veština je prisutna ili nije, mislim da više ili manje. Transformacija naša, gde recimo 2015-16 neki igrači koji su bili vodeći u tom trenutku, imali mnogo značajniju ulogu, su vremenom uspeli da se prilagode celoj situaciji da bi došli u Tokio, gde su totalno ulogu u tom momentu mlađih igrača koji su izrasli u jedne vrhunske svetske asove prepustili im onako da oni iznesu sve to, i mislim da je tu veliku ulogu imao Dejan i da je to, složit ću sam, to se ne dešava često u vrhunskim sportskim ekipama. To se sa šampionima, sa ljudima koji su osvojili sve, da su u stanju da spuste svoj neki, što je Mita rekao, ego i da prepoznaju momenat
uloge koju trebaju da imaju u reprezentaciji u datom momentu. Mislim da smo mi uspeli da napravimo taj balans i da je to jedna, onako jedna retkost i prava snaga, snaga ove ekipe. E, izvini, Sara, molim ti, ja sam se zaneo, meni je ovo mnogo interesantno. 13 različitih sueta, dakle, 13 šampiona, svi ste igrali u veliki klub, imamo osvajali trofeje. Kako se to ljudi dešava? Kako uspevate to da, da, baš zbog toga što nije svojstveno? Nije svojstveno, pogotovo na ovim prostorima, ali ja znam kad ulazim u priče vezano za, za moj posao, za neke stvari koje su onako nekad i benigne potpuno, pa ljudi neće da popuste. Druženje, šta, komunikacija? Ja bi samo kratko rekao, bili smo dovoljno pametni da učimo na tuđim greškom. Mhm. Ok. Potpisuješ šta, ovo mi će... Pa ja se slažem s mjom. Znači šta mi će kaži ja ti, amin. Pa ja mu nisam opozicija, mi smo isti stranci. Ila ne, bravo. Tako je. A bravo mi će, to ste kažem, alo vera, aplauz. Ja ću mu kažem, a bravo. Da. A dobro, aj kaži mi malo, kako si ti to, kako si ti ovi... Sad ti kažeš šta je rekao Deki ovako za, za, za vas dvojice, po imat ćemo posao segment. Za Mitra, evo sad to prvi put govorim, kaže za Mitra, da ga nema, kaže, ja ne znam ko bi mogao da bude Mitar. Kaže, morao bi možda ja da budem Mitar. Ambijent, igrački, sve živo. Mića zna, Mići ovde javno rekao, ponudim mu da bude pomoćnik u reprezentaciji. Tako da, obojice onako imate od, od debelog, ono, u neku ruku zahvalnost veliku za, za vaše role, svakako igračke, a i ne samo igračke, već i one druge. Eto, kažete šta je rekao za tebe. Kaže, ja ne znam ko je mogao da bude Mitar, da nije bilo Mitar. Pa mislim, ima i on našu podršku, nije ni on ovaj, da. Bezgrešan i... Ma, naravno. I mi njega podržavamo, zna i on to. Sam, definitivno smo se nekako sklopili i on je došao u nekom trenutku, ljudi zaboravljaju njegov prvi turnir. U stvari da je to jedan veliki neuspeh bio. Da. Ali mislim da je opet i to ogledalo ove generacije, da, da smo uspeli iz toga upravo da, da neke stvari vidimo da ne mogu, šta su nam greške, šta su neke dobre stvari. Rasli smo zajedno, izrasli, nismo se u suštini menjali, što je bitno, uspeli smo da se izborimo sa, sa nekim ličnim stvarima i mislim da opet je najbitnije da je izvršena dobra selekcija i to, to ljudi zaboravljaju, u stvari da selekcija se pravi u mlađim kategorijama i jedna dobra baza koja je napravljena, a koja nadam se da će se nastaviti u srpskom vaterpolu, je definitivno učinila svoje, jer nismo se mi našli u seniorskoj reprezentaciji. Mića, ako je stariji od mene, mi se znamo, evo, možda i 20-ak godina od mlađih kategorija i, i to datira od tada. Tako da mnogo igrača je prošlo kroz reprezentaciju, što i u juniorskom periodu. Mnogo možda većih talenata od nas dvojice i od mnogih od nas, ali, ali selekcija je jako bitna i, i, i mislim da je vaterpolo sigurno sport koji obraća pažnju na to. Mi jesmo mali sport, ali smo veliki u, u nekom odnosu i obraćanju pažnje na, na sitnice, a to je ono što je bitno. E sada, mlađe generacije su definitivno drugačije od nas. Ja i Ćomi smo se vratili u naš Partizan i, i ja sam se vratio u decembru, pa je ovaj, bila i drugačija ekipa, sad je i, i opet drugačije, da ne kažem ide u nekom boljem smeru. Ali veliki je jaz u generaciji, ali moram da priznam da mnogo je veći jaz u generaciji sada između nas dvojice i neki koji su mlađi 5 ili 10 godina, nego što je recimo bio između nas i Dače ili Jugoslava. Ne znam zašto je to tako, mislim da, da ove neke moderne tehnologije, drugačiji pristup roditelja sigurno, čini stvari onakvima kakve trenutno jesu i, i, i ovo je apel možda za, i za roditelje da ne budu previše blagonakloni ka deci, mislim da im čine kontra uslugu, mislim da su se previše upustili u nešto što im ne pripada,
Ja i Čomi smo i upravi Partizana, pa vidimo neke trenutno probleme s kojima se nalazimo. Vratit ću se u period kad sam ja bio dete. Ne kažem da to tako treba, ali mislim da ono, jednostavno što je dalo rezultate pokazuje da su to dobre stvari. Roditelji nisu se uplitali previše u trenažni proces, nisu uplitali čak ni u pitanje u školi. Ako profesor, učitelj kaže da dete nije dobro, možda u dosta situacija to i nije bio slučaj da učitelj nije bio u pravu ili nastavnik. Ali nekako na prvo ono da naš roditelj bi uvek prekorio dete, da ne kažem dao jednu vaspitnu. U današnje doba apsolutno se veruje deci. I to jeste dobro i nije dobro, zato što deca su dobila jednu ogromnu slobodu, a nisu u uzrasnom dobu gde su svesna bića. Ipak su to deca. I oni znaju da slažu i razmaženi su i na ovaj način. I onda u stvari ti ne možeš da im daš ono što bih hteo. A recimo Partizanova škola nije samo vaterpolo, nego je oblikovanje karakternih osobina, onoga što mi mislimo da je ispravno i što definitivno jeste, u pravom smislu te reči, a sa današnjom tom nekom omladinom i roditeljima koji bi da učestvuju, koji možda kroz neke svoje lične probleme ili stvari žele preko dece da rešavaju, što je najgore moguća stvar. Tako da period adaptacije u današnjem svetu je mnogo teži prema roditeljima nego prema deci. I jako je teško oblikovati decu danas da budu onake kakvi smo mi. I možda nije normalno da prođu kroz te poteškoće koje smo mi prošli u našim karijerama i ne bih ih ni poželeo, jer nije bilo sjajno. Mislim, uspesi su uspesi, ali to što smo mi prošli kroz naše karijere, to znamo samo ja i Čomi, jer smo sasvim slučajno skoro i ceo život igrali zajedno. Slučajno ste ovde zajedno. Da, ali nas je to oblikovalo i zato mislim da vidjet ćemo za neka buduća vremena kako će biti i kakav će biti karakter uopšte srpskih sportista, jer ovi današnji rezultati potiču iz jedne stare baze. Stara škola, tako da. Tako je. Ono što je dobro je da mislim da je država prepoznala da infrastruktura treba da se menja i da postoji jedan ozbiljan impuls i vidimo i sada ulaganje u sportu da su mnogo veća nego što su bila u nekom proteklom periodu. To naravno pozdravljamo i nadamo se da će se nastaviti ne samo u vaterpolu nego u svim sportovima, jer bez infrastrukture, bez ulaganja u sport nema ni budućih uspeha. Mićo, Miter je ispričao vrlo, vrlo poučna priča. Kasnije ćemo ovo se nadovežati pošto su to obojica roditelji. Aj mi odgovori na ovo pitanje. Deki ovde javno u podcastu te pozvao da budeš deo stručnog štaba. Šta se dešava po tom pitanju? Da. Imali izglede za tako nešto? Pričali smo o tome, stvarno hvala mu na ukazanom poverenju pre svega, ali s obzirom na prestojeću kalendarsku sezonu, ja stvarno nisam u mogućnosti da se odazovem tom pozivu, jer jednostavno tako se namestilo zbog cele situacije korone i toga što se dešavalo. Sledeće godine ćemo imati u maju svetsko prvenstvo, odnosno reprezentacije će imati svetsko prvenstvo, kasnije u augustu evropsko. Pre svega to svetsko prvenstvo u maju seče, da kažem, sezonu koja se nastavlja posle toga i jednostavno u ovom trenutku bi bilo neozbiljno da ja napustim svoju ekipu na taj period priprema, kasnije i takmičenja koje je realno jedno mesec i po dana pred završnicu prvenstva. Tako da objektivno u ovom momentu nisam spreman i nisam ni u mogućnosti da to uradim, a u budućnosti ćemo svakako pričati i razgovarati o tome. Okay. Znači, to je trenutna situacija. Trenutno je ispalio debelog, to ću da kažem. Sjajno. A dobro, Mići ispaljivač, tako ga zovu u Novom Beogradu. Poznato. Poznato, da.
Saro? Ništa pre nego što... Ajde da ih pitam samo, ajde. Zanima me taj trenutak kad ste se vraćali za Beograd i doček u Beogradu i zanima me ta ideja za, za taj doček na aerodromu i ja sada dio. Da li je to bilo spontano ili kako si došao na tu ideju? Sa Stefanom je sve spontano. Tako, jeste. To odmah ja, ti kažem, tako da ne. Nije, nisam ja to normalno planirao. Spontano je bilo. Pod raznoraznim uticajima. Znaš šta mi je bilo o super ono? Uopšte mi ne zanima vaše pitanje. Pa jeste, pitaju mi se neke stvari koje, iskreno ti kažem sad, čim su krenuo nešto me pitaju, nisam uopšte ni krenuo da slušam pitanje. Jednostavno došlo mi da... A i trajao je put. Pa traje put, mislim nismo... Od kraja utakmice do konferencije. Pa nismo, spavali pa nismo krenuli iz Mladenovca, krenuli smo iz Tokije. Tako da, eto, spontano je bilo. I fino je bilo. Eto. Fino je bilo, a? Da. Dobro. Plako je debeli. Ništa. Plako, vidio si? Pa da, rasplako si. Plako, plako ne može je. Njega sad, svako da ne znam da je plako sad za Tomu u bioskopu. Ili gledao uopšte? Si gledao ti? Jesam. Jeste odličan film. On je Tom. Gledao sam. Ali priča se sad dosta o Tomi. Ali moram da sad kažem ljudima dok je još uvijek bioskop, poznavajući to neku moju duhovnu stranu, Božiji čovjek bi preporučio svima da pogledaju film. Isto jako, jako dobar film. Jer mislim da u ovom trenutku u bioskopima se daju dva kvalitetna filma. To je Toma i Božji čovjek. Ovo sad ovi, kako zove, James Bondovi, to su neke druge varijante. Ovo su neke životne pouke koje čovjek može da izvuče. Tako da, eto, preporuka za sve. Jer sam ja baš u par dana pogledao i Tomu i Božjeg čovjeka. To je priča o Svetom Nektariju Eginskom. I zaista je jedan moćan film. I preporučio bi se. Vrlo poštem tu preporuku, za Tomu sam i emotivno vezan, tako da to nije sporno, a ovo ću da pogledam sigurno. Hvala ti. Ništa, sad prelazimo na video pitanje. Možemo, video pitanje. Gde je bilo baš? U Podgorici. U Podgorici. Samo neko, Kakav sam organizator, a? Vidi kako si ispremio. Dobro. Idemo na pitanje. Pozdrav svima u studiju. Veliki pozdrav za tebe, Pajo, ali i za tvoje današnje dva gosta. Moram da priznam da imaš sjajne goste danas. Krenut ću sa privatnim pitanjima. Pitanje za Miću Aleksića. Gde je naučio da igra Texas Hold'em? Da li je to bilo možda u Mađarskoj, Španiji ili je to već ranije naučio u Beogradu? Moram da priznam da igra odlično. I pitanje da li je, drugo pitanje je da li je možda uticaj na njegovu igru imao njegov cimer Miloš Ćuk. Što se tiče Stefana Mitrovića, nadam se da ste već videli snimak ili ćete ga tek videti, pa mi interesuje da li je tako dobar organizator i u vodi kao što je Mamba Zena. Treće pitanje, pošto su obojica veliki partizanovci, kada su poslednji put bili na nekoj fudbalskoj utakmici Partizana i proti koga je to bilo? I poslednje pitanje vezano za vaterpolo, koliko stvarno može Partizan ove godine i u Jadranskoj ligi i u domaćem prvenstvu? Pozdrav! Hvala Stefanu Ćiriću. Pa, da. Ajde i biriti red. Što se tiče Texas Hold'ena, vidim da ga boli još uvijek. Da. Pošto je on učestvovao u... Mislim, mi smo se stvarno... trudili smo se da pronađemo način da potrošimo to slobodno vreme između treninga, jer smo stvarno bili celo leto u hotelu, na putovanjima, jednostavno non stop smo zajedno, tako da je to bio jedna vrsta zabave. Za mene je to samo onako jedna zabava između nas, ali je ostavilo posljedice na ovog gospodina, to se, neki su to se jasno vidi. Nije bilo smeha dok je postavljeno. Neki su baš potrošili vreme. Da. Vidi se. Nije bilo osmeha na njegovom licu. Pa vidiš i kad pita se ne sme. Čak i kad pita se ne sme. Da, da. Da, da, da. A ova organizacija? Pa ništa, šta. Ja
sam uvideo problem i organizovao sam da se reši. Mislim da je to najbitnija stvar. Slažim se. Ovo što se tiče igre, neću da ga uopšte da komentarišem. Čovjek bio pomoć trenera reprezentacije i pita stvari, dao sam rad ili kadar da uradim ovo i ono. Ako nije shvatio za tolike godine za koliko mi je trener, šta da mu pričam. Što se tiče Partizana, vidjet ćemo. To je proces, zaista nova ekipa. Igramo, što se kaže, od sumraka do svitanja. Imali smo i ovakih i onakih utakmica, ali mislim da treba vreme da se poklope kockice i nadam se da će to na kraju dobro da ispadne. U stvari, siguran sam da hoće, samo je potrebno zaista vreme da ekipa dobije jedan pravi ritam. Fale nam možda i neke utakmice evropskog tipa, da ćemo da igramo sa ekipama koji su srazmeni našem kvalitetu. Neke utakmice u prvenstvu definitivno nam teže padaju jer je razlika u kvalitetu evidentna, a možda su došle u periodu sezone na samom početku da i mi nemamo još uvek našu tu neku igru, tako da vidjet ćemo. Jadranska liga sama po sebi sa ovim formatom i turnirskim, nažalost moram da kažem, ne znači ništa. Mi ćemo iskoristiti kao trenažni proces za pripremu u domaćem prvenstvu. Pa šta je ostalo još? Pa to, Partizan. Da, Partizan, tebe, pa da? Mislim, ima objektivnih isto okolnosti. Nova je, pod navodnicima, nova je cela struktura u klubu. Uh-huh. Što se tiče same ekipe, imamo mnogo novih igrača i sigurno da će ova ekipa oscilirati u ovom prvenstvu, ali mislim da ćemo da idemo u dobrom pravcu. Tako da sve je novo, došli smo nas dvojica, odnosno ja sam se priključio ekipi, ima dosta novih igrača, još dvojicu očekujemo da nam se priključe, da, od januara, to je Vavića i Miloša Lovreja, tako da definitivno ove dosadašnje utakmice, dosadašnji tok prvenstva po meni nisu prava slika Partizana i nije nešto što mi želimo drugačije da izgledamo na kraju ovog prvenstva. Ne želim da kažem da smo mi nešto odigrali loše ili da to ne ide u ovom pravcu, nego jednostavno mislim da možemo mnogo bolje i kvalitetnije i ja očekujem da se Partizan pre svega vrati na pravi put, a da li će to pratiti rezultati, ja sam siguran i nadam se da hoće. Uh-huh. Ajde, pre nego što da malo prozborimo na tu temu, kasnije ćemo se kroz pitanje vratiti još malo na reprezentaciju, nekim momentima koji su vama posebno dragi, nekim možda anegdotama koje želite da ispričate. Partizan ove godine, ovaj ubedljivi poraz Novog Beograda, čekate ta povećanja za januar mesec, šta je neki cilj i da li Partizan sledeće godine na evropsku scenu, trebalo bi da bude tako, izlazi sa Stefanom Mitrovićem i sa Milanom Aleksićem? Pa mislim da cilj Partizana pre svega za ovu sezonu rezultatski treba da bude izlazak na evropsku scenu. Upravo to, da. Da, to definitivno i to je naš cilj, mislim. Aha. Bez ikakvog okolišanja za sledeću godinu, tako da bez dileme je tako. Mislim da ova ekipa trenutna ima sigurno kvalitet za to. A kad kažeš evropska scena, Liga šampiona ili? Evropska scena. Naravno, svi bismo volili da igramo u Ligi šampiona, na elitnijem klubskom takmičenju i to, mislim, kada pričamo o Partizanu, waterpolo klubu Partizan, to se podrazumevaju se dometi tog kluba i svako ko kada spomene Partizan u waterpolu, pamte se 7 titula evropskih prvaka, tako da definitivno pokušavamo sad, dok ćemo stići, vidjet ćemo da usmerimo klub i da uradimo sve da se vratimo na tu scenu. Uh-huh. Sad tu ima mnogo problema koji su nasleđeni, koji se vuku od ranije, ali ja obično kažem, mislim, Partizan je klub koji evo slavi 75 godina ove godine postojanja, tako da i treba da postoji još, ne znam, XY godina, tako da trenutni problemi, odnosno problemi koji su nastali prethodnih godina će na kraju biti samo jedan mali delić istorije Partizana. Treba gledati napred,
treba se okretati budućnosti i uraditi sve da taj klub se vrati tamo gde je bio. Nisi mi rekao sa Bićem Aleksićem ili u bazenu ili ne? Ček, pusti ta. Na Banjici, sa Mićem Aleksićem na Banjici. Da, dobro, dobro, ajde. Mislim da je upravo suština sledeća, da nije bitno da će sledeće godine bude Evropski Partizan sa nama dvojicom. Da je suština da bude Evropski Partizan za duži niz godina. Tako da je definitivno cilj sadašnje neke uprave, u kojoj ja to opet moram da kažem da smo i nas dvojica uključeni, da se stabilizuje, što nije lako, ni malo, situacija u klubu, i da možda i najlakše izobećavati i napraviti ekipu. I to je uvek lako. To može svako, ali mislim da je mnogo bitnije da se napravi jedna dobra situacija u klubu, da se saniraju neke stvari koje su zapuštene i više nego što je bilo ko mislio, i da Partizan bude zadužen iz godine i da se vrati. Da li će moći da se vrati, ja se nadam da hoće, na neke stare staze u kojima smo učestvovali nas dvojica, ali to ne bi trebalo da bude sada glavni cilj. Normalno to treba da bude neki dugoročni cilj, ali sadašnji cilj je da se stabilizuje klub, da se vrate deca na bazen, da se uspostavi opet ta prava Partizanova škola vaterpola, jer nije to samo dobro za vaterpolo klub Partizan, to je uopšte dobro za vaterpolo u Srbiji. Hteo neko da prizna ili ne, bez jake škole Partizanove neće biti, glupo je to da kažem, ali svetle budućnosti srpskog sporta ne, ali i bit će mnogo lakše definitivno za sve ostalo. Na konto toga, mislim, Partizan je postao i pre nas dvojice i postojeće mnogo duže i posle nas dvojice, tako da to je manje bitna stvar u ovoj celoj priči. Mi smo se našli i sticajem okolnosti u tom momentu da možemo da se vratimo i da na neki način pomognemo u tom klubu da se rekonstruiše na neki način, da se postave neki novi temelji za neke nove generacije, a šta će se trenutno dešavati iz godine u godinu, vidjet ćemo u skladu sa mogućnostima. Mislim da treba da vratimo te osnove kluba na mesto koje su sigurno bile dosta uzdrmane, i da krenemo dalje. I ja mogu da kažem, evo, ovih godinu i pol dana, ukoliko se pokrenula ta neka nova priča, da možemo da budemo zadovoljni i da idemo u nekom dobrom pravcu. Tako, za sve treba vremena, pa tako i za to. Tako da, to je to. Da, bavim se vodu, što ja mogu da kažem, od vas je sjajno što ste se vratili bazi tamo gde ste počeli karijeru. Nisu baš i česti slučajevi da se sportisti opredele, mogli ste i nekim drugim putem, i to vrlo dobro znam. A ono što takođe bih želeo da vas pitam, obojicu, kada su, pričamo o tim klincima koji si ti, Stefan, napomenuo, ili se tu sada popravila situacija nakon, eto, recimo, znamo šta je onako decu najviše ih taj neki uspeh ih da kažem pokreće i žele da se bave vaterpolom. Da li se tu situacija na Banjici pokrenula, da se ne bojimo, eto, vama dvojicom, šta će biti u nekoj bliskoj budućnosti, ili ima sada više dece na Banjici koje se bave vaterpolom nego što je bio slučaj recimo pre godinu dana? Eto, konkretno, kada si ti vratio na Banjicu prošlog decembra? Pa da, klube sigurno beleži porast prijavljene dece. Dece koje su u nekom trenutku otišla iz Partizana i sada se vraćaju. Međutim, to je zaista i dalje daleko od onoga, recimo, kad smo mi bili deca, i možda ne treba težiti tim brojkama, jer u ovom trenutku su nerealne, ali... Mislim, na kraju krajeva i više klubova u Beogradu koji mogu da ponude sjajne uslove deci, tako da... Tako, da. Tako da najbitnije je da i ova deca koje su sada, da se treneri maksimalno posvete njima, da ono što kažem, da im se usadi taj neki kod Partizana što se tiče ponašanja
i ostali stvari da shvate da sport nije samo lopta, da ima tu neki drugih stvari, da se usadi neka sportska kultura u tu decu i to je prevashodno ono što je najbitnije. Uh-huh. A uspesi kao uspesi doći će kao plod nekoga rada i kao plod na kraju krajeva talenata te dece. Da. Pa mislim, nažalost, Partizan je došao do toga da nije uspevao da obezbedi osnovne uslove za rad, odnosno za dolazak te dece. Ali ne bi se vraćao na tu temu previše. Pozitivna priča je to da se deca polako vraćaju na Banjicu, da prepoznaju da se tu nešto dešava i ne bi sad tu previše dužio. Mislim da je Stefan isto rekao dosta toga. Polako, ima vremena za sve, tako da radi se kvalitetno, radi se na tome i ja bih samo rekao da sve što se radi, radi se zbog te dece i novih generacija koji trebaju tu da se vaspitavaju pre svega i onda da steču iskustva generacijska, ljudi koji su prošli kroz tu Banjicu, da nauče vaterpolo, pa posle šta bude. Sara? Pa imam mnogo pitanja, baš vezano za Partizan i pitanja gledalaca, pa ću se potruditi da što više tih pitanja uključim. Apropo te priče o generacijskom jazu, o kome si ti, Stefane, malo pripričao, Sandi Merter pita kako primaju mlađi igrači vaše savete, da li treniraju više od vas, ostaju posle treninga i na taj način rade dodatno? Što te lažem ili da budem iskren? Da budiš iskren. Iskren. Pa imaju poštovanja, naravno, i hoće da saslušaju neke stvari u ovom trenutku koje mi kažemo možda ne mogu da shvate na pravi način. Nisu ipak su oni odrastali bez starijih igrača, a došli su neke, ajde da kažemo, možda neki od njih u neke zrele godine, nisu ti momci krivi za mnoge stvari. Međutim, moram da kažem da se trude, da stvarno treniraju i daju sve od sebe. Mi treniramo izuzetno jakim intenzitetom. Znači, Miloš Korolija, verite mi, uopšte ni nas dvojicu ni malo ne štedi, niko se od njih ne žali i to je za početak pravi put. Kako će biti u budućnosti, vidjet ćemo. Prirodna selekcija je najbolja selekcija. Samim tim što je ekipa bolja, neki igrači će i više napredovati, jer u većoj konkurenciji svako daje normalno i više od sebe jer se bori za svoje mesto. Dobro, sad zanima me da li postoji informacija o obnavljanju ženskog tima Partizana, to pita Jelena Stojanović. Ženski vaterpolo klub Partizan postoji i imaju treninge svakodnevno i ovim putem pozivamo sve devojčice da dođu i upišu se. Ali to je nova stvar, tako da. Tako je, da. Tako da. Ono što je Milan rekao, što je u principu najbitnije, delo je ovako u 21. veku, glupo, ali uslovi u Evropi, sad hladna voda ili neko, ne postoji uopšte ta tema. Nažalost, to je bila ozbiljna tema na Banjici. I za vreme korone čak bazen 6 meseci nije ni radio. Ali eto, moram da kažem, zaista sa opštinom Voždovac imamo trenutno najbolje moguće odnose. Voda je zadovoljavajuće temperature. Neki kažu da nikad nije ni bila ovakva, da se dese zbog ovakvih ili onakvih stvari neki padovi u temperaturi, dese zato što je zastarela infrastruktura, ali mislim da će se u nekom narednom periodu raditi i na rešavanju tih stvari. Tako da zaista bilo koji roditelj koji dovede decu na bazen Banjicu neće pogrešiti, bilo oni bili muški ili ženski. Sad mi je palo na pamet jedna stvar koja mislim da je isto važna, eto da podelim moje mišljenje. Kada pričamo o generacijskom jazu i tim stvarima, da neko ne shvati pogrešno, ne priča se u generacijskom jazu u negativnom kontekstu, nego jednostavno drugačije vremena, su okolnosti. Vremena, okolnosti i tako dalje. I mislim da definitivno starije generacije treba da se prilagode mlađima,
a ne da isteraju neku svoju pravdu i da ih teraju da oni žive u nekom prošlom vremenu u kojem smo mi živjeli i da je jedino to pravi put, odnosno put ka napretku nekom. Klaus. Tako da na konto prethodne priče da se ne stvori neka slika da je naša stvar, kako smo mi živjeli, prava stvar, da ovo sad ništa ne valja, nego jednostavno tako je kako je, takve su sad okolnosti, drugačije smo odrastali, stasavali, ali na konto života uopšte i sporta generalno, ne samo vaterpola, mislim da je velika greška ukoliko stariji, iskusniji igrači ili treneri pokušavaju da nove generacije prilagode sebi i svom stilu života. Mislim da baš obrnuto treba da se pristupi i da bi se izvukao maksimum iz tih mladih ljudi koji žive svoj život u datom momentu, da mi stariji i iskusniji treba se spustimo, odnosno da se prilagodimo njihovom stilom života i da im na taj način priđemo i da je to neki pravac kojim treba da se razmišlja, po meni. Super, Mića. A kaže mi, koliko ste vi imali tu vrstu podrške kad ste bili mladi, jer su ti stariji negde prilagodili nekom vašem sistemu, ne. Koliko su vam pomogli da vi... Drugačije je sve to bilo, tačno znam šta hoćeš da me pitaš, ali ti imaš, na primer, situaciju da ja kad sam ulazio kao mladi igrač u prvi tim, ja sam imao jedno 7-8 igrača koji su stariji po 5-6 godina od mene. I oni su te pre svega učili kako da se ponašaš na prvom mestu, kako da radiš i tako dalje i tako dalje. Eto, to se sad polako vraća u srpski vaterpolo, u srpski sport, koliko vidim uopšte, što nije bio slučaj u nekom prethodnom periodu. Jer vi, u situaciji kada najstariji igrač u ekipi ima 20 godina, da. Onako, malo je to nezgodno, odnosno oni idu u napred nekim putima, ne znaju gde idu, nemaju nikog da ih malo usmeri, da im pokaže levo i desno i tako dalje. Tako da, mi smo imali sreću i mi smo možda bili poslednja generacija koja je imala istasavala, eto, u Partizanu, Denisa Šefika, Jugoslava Vasovića, par starijih igrača koji su mogli da nam prenesu neka svoja iskustva i životna i igračka i tako dalje. Prethodnih par godina, pet, ne znam koliko, momci koji su igrali u našoj ligi nisu imali tu mogućnost. E, upravo je to ono što je benefit ovih novih generacija. Ovog leta svetski juniorski šampioni, evropski za mlađe juniore, to su momci koji sada stasavaju, Stefana Mitrovića, Zmiću Aleksića, tu su Manda, Jakša, tu su zlatni olimpijci. Dakle, ono što nisu imale generacije ispod njih, koje su morale da nose srpski vaterpolo 17-18 godina, što je popuno nerealna situacija, oni sada stasavaju za olimpijske šampione. To je jedan ozbiljan benefit za njih i ono što je negde treba da bude ideja vodilja srpskog vaterpola, da ova situacija ovakva kao jeste potre. Pa jeste, rekli smo, nisu ti momci za mnoge stvari krivi što možda u datom trenutku ne znaju ili ne osjećaju, ali nadamo se da ovaj sad trenutno vaterpolo boom, mogu tako da kažem, da se dosta igrača vratilo, da možda nikad u istoriji nismo imali tri ekipe koje su igrale Ligu šampiona, a trenutno se dešava upravo ta situacija, da će potrajati. Jer od kratkoročne priče, nažalost, nema ništa. Ako se ne gleda dugoročno da bude na ovom nivou, onda nažalost ne možemo očekivati ni tih momaka da izraze možda taj svoj neki talent ili kvalitet. E, znaš kako, smeta mi ovo, ne možemo da se gledamo. Ne možemo, ja se ne vidim uopšte, ti ja se gledamo ispod oka, nešto da, dobro. Da, vidiš, šta? Ali samo ne vidim nikoga, znači i tebe, a nažalost gledam tebe. Njega gledam svaki dan. Sebe gledam svaki dan. Gledam svaki dan. Da. Tako da... A dobro, čujemo se, Stefane, da, čujemo se. Zato si tu gde jesi. Da. Da. Svi koliko sam sedi. Pa ceo život ga trpim. Pa da, osedio si. Yes. E, a oko toga, stvarno, da smo ti ja pričali, je li ima neko da vas je ono u reprezentaciji tog godine, da vas je neko nervirao i da ste bili kao, zašto moram sa njim sad opet ovo leto? Sad bar možete to da kažete. Nema, nažalost. Nema, nažalost, da? Kad se zaposliš u skandalu, onda ćemo pričati. Ma, ode? Da. Nisam skandal majstor, nego ono čisto onako iz duše malo kažete, kako sad ovo leto da izguram ponovo? Ne, vidi, kad si mlađi, sigurno, ne poznajući neke stvari i imaš ono momente, brate, šta ovaj priča, šta... Ne. O stvari, pa mislim da to svaki čovjek ima. Pa ja imam, zato je pitan. Pa meni je to, iz ove perspektive, meni je to djelovalo i na moje roditelje
u nekom trenutku puberteta, kao daj, na šta me pričaš. Tako je, to je neki period odrastanja. A u stvari kad se slegne sve, u stvari kad da... meni je sa 18 godina ili 17, kada sam ušao u prvi tim, igrač od 27 godina ili 28, izgledao kao, čoveče, hoćeš li prestati više da igraš? Ne, pa ne, realno. Jer... šta tebi treba od... Pa da, da, kao šta igraš više, znači dok li misliš, da. Ali realno kada shvatiš da su to najbolje godine i nekako naravno promeni se cela ta perspektiva na neke stvari, da. Tako da sigurno to što znam šta si hteo da pitaš. Ma da, tako da... bez zle namere. Ne, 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 naravno, znam šta si hteo da pitaš, tako da imali smo jedan Joe Rogan kadar. Pa to i treba, i treba. A to je, i to je sport. I bez, slušaj, i to da ti kažeš nešto. Znaš šta je život generalno? Ako hoćeš da budeš uspešan, znaš, treba da... Sve što radiš, radi maksimalno. Tako je. U onom što posvećeno. Voliš, ako, znači čoveku treba bude dopušten da radi ono što voli. Ako je dobar u poslu, ne treba ga sputavati. A da, šta ćemo ako neko dobar u kafani? Ako je neko dobar u kafani, ili ga treba sputavati? Ne treba ga sputavati. Ne treba. Ako će onda bude dobar u poslu koji radi, zašto ga sputavati? A, dobro. Dobro, dobro. To tanka je linija, znaš. Ne znam kako je tema. Kakljiva je tema. Ovo si izbuku na iskustvo. Da, da, da. Dobro, pa naravno. Pa naravno. Saro, ima mnogo interesantnih pitanja, ajde, ajde da ja sad ne znam. Dakle da počnem, zato što šta god da pitam, skrenut ćemo sa teme. Nema veze, idemo opušteno. Tako nam ide. Aleksandra je imala nekog ekskluzivnog izvora. Jeste. Ja ne znam. Nije mi otkrila, nije mi otkrila. I sad ekskluzivni izvor pita kako su uspjeli da svih ovih godina podignu i vaspitaju svoju decu, koliko je to teško s obzirom na brojne profesionalne obaveze zbog kojih su nekada i mesecima odvojeni od porodice. Pa kao prvo mi svoju decu još uvijek nismo podigli. Pa, još dobro, uvijek su deca mala i vidjet ćemo tek kasnije kad odrastu. Ta deca imaju i majke. Da, ta deca imaju i majke. Dobro, nije imaju i očeve. Imaju ne, očeve, ali da. Definitivno da je porodica ta koja najviše trpi. I koliko god to možda delovalo kao floskole, nešto zaista smo zahvalni pre svega svojim suprugama, jer je veliko odricanje biti deo nas, jer one moraju da se podrede nekom našem ritmu života koji je apsolutno nezahvalan za mnoge stvari. I evo recimo za oba moja deteta ja prvo 3-4 meseca nisam ni bio tu, bilo su neka takmičenja, tako da video sam dete u porodilištu i sledeći put kad je imalo 4 meseca, ja 4 meseca provesti sama sa decom nije uopšte lako. I samo, možda oni nisu svesni koliko smo mi u stvari zahvalni, možda mi tu našu neku ljubav ne znamo ni da pokažemo, ali definitivno smo zahvalni, makar ovako i javno. Ali odrastanje dece nije samo neki kratkoročni period, dugoročno je to pitanje. Naša deca su mala, Milanova su malo starija nego moja. Mislim da će adolescentski period biti težak za sve nas sa ovim modernim tehnologijama i sa svim, ne znam kako ćemo se sa tim izboriti. Ja sa mojim sinom sad koji ima 2 godine jako teško funkcionišem, iako je ljubav na maksimalnom nivou, jednostavno energija koju mi on crpi u odnosu na ćerku je mnogo veća. Mogu da zamislim kako će to biti kada on bude ušao u neke pubertetske godine. Da, poznaš sebe iz tih dana. Pa jeste, poznajem. Dobro su se moji izborili. Ono što je sigurno je da ako je spreman da se teramo, teraćemo se. Ovaj tata će da ga prati, neće da zaostaje. To sam mu rekao, mami to teško pada, ali to ozbiljno mislim. Kažem, porodica najviše trpi, mi smo zahvalni, ali eto, došao je period kad ćemo se malo više uključiti i u tu neku ulogu. Korona je bila za mene taj neki priključak i da sam u stvari video kako stvari funkcionišu na dnevnom nivou, uopšte nije lako i mnogo je bilo normalno i nervoze u datim trenucima, ali svega toga mislim da ta blizina koju smo uspeli da stvorimo nema cenu. I definitivno teško, pošto smo u istom periodu kad smo dobili decu, ja i on živjeli u inostranstvu i pogotovo... Ne, na stranicu, živjeli smo u Solnoku. Da. Znam priči Solnoka, da. Puštenih roletni. Tako da je to još onako jedan otežavajuća okolnost, pogotovo kad su deca mala i stvarno su naše supruge iznale onako najveći teret tog perioda u tom porodičnom segmentu naših života, paralelno sa našom profesionalnom karijerom. Uh-huh, uh-huh. Hvala.
Evo ovako javno. I treba, i treba tako. Pitanje, mogu li podeliti sa gledovacima koja im je himna bila ovog leta? To je bilo možda sada dio ili... Ne. Ne, himna je od dana do dana. Tako je, mi gdje živimo, od danas do sutra. Kod nas ne, bila je, evo ne kukuce gledovaci, vatrogasci, kako se zvala? Konjić. Vatrogasci Konjić, tako je. I moram da pozdravim Miloša Ćuka, koji je veliki deo je ovaj, ove ekipe i on jest. Je bio, kako se zove, inicijator te himne. Ja ga pozdravim, ako je ispalio danas za pitanje, ali veliki pozdrav za Miloša Ćuka, vidimo se upravo. Ne, ima vremena, on puno radi, ima mnogo obaveza. Ima obaveza, neviđen, teškim obavezama, dobro. Ne, ako te zove, pitaj ga šta treba, nemoj da kažeš ne, ne, vidjet ću ga utorak, vidjet ćemo se u nije utorak, da. Hoćemo na video pitanje kad smo kod toga. E, hajmo na video sledeće video pitanje, bravo, može, ajde. Ćao, pozdrav za sve u studiju i jedno pitanje za Milana Aleksića. Zašto ga u paviljonima u kraju gde je odrasto zovu Bada? A za Stefana pitanje, da li može da preroni olimpijski bazen po širini? Pozdrav. I jedno pitanje za obojicu, gde im je bilo najlepše za život i vaterpolo uopšte u zemljama u kojima su igrali i živjeli. Pozdrav. Dobro. Milan je igrao u jednoj i po zemlji. To se ne bio. A u ipo je bilo mađarsko. Samo pozdravimo Liku Mirkovića, veliki da. Pozdrav, hvala. Pozdrav za našeg druga, da. Bivšeg saigrača i velikog prijatelja. Jeste, Luleta Luku, našeg. Luku, da. Baš je emotivno se une u ova pitanja. Jeste. Veliki emotiv. Veliki emotiv. I ono, iskomentarisali smo da je čito pitanja. Čito je pitanja, da. Milane, molim te, da. Te bi prvo postavio. Da, mene u kraju, inače, tkom sam odrastao zovu Bađa, iskreno. Sad baš sam razmišljao dok je on postavio to pitanje. Mislim da je meni kum moj dao, kad sam bio baš onako dete, Bađer sam bio dosta veći od svih. Onako bio sam Bucko i da je to tako neko, nekako ostalo. Nije se nametnulo u nekim mojim godinama, ne znam, od 10-13 godina, nego je to dosta ranije, tako da se to nekako podrazumevalo. Dobro. Da. Šta je mene pitao baš? Da li možeš preraniš olimpijski bazen po širini? Mogu sad. Sad možeš? Jeste, da. Nije problem u plućima, problem je što imam jednostavno taj neki ovaj strah, ajde da kažemo. Ne volim... Od vode imam strah. Da, imam strah od vode. Pa logično, pa to, ti se baviš tim sportom, logično imaš strah od vode. Da. Imam problem kad me neko drži i tako, te neke... Sve ono što nema u waterpolu. Pa da, sve da. Mogu da preronim. Kako uzeti tog... ta dva zlata kad imaš taj strah, nije mi jasno. Igramo u dobroj ekipi. Vau, pravo se. Igramo u dobroj ekipi. Lako ti pored biće. Si vidio ono pomeranje automobila? To ti je njegova uloga. Pa dobro, da, organizacija. Razumeš. Pa to ono što i Deki rekao. Da nema Stefana, kaže, morao bi ja da budem Stefan. Svako ima svoju ulogu. Pa dobro, da. To je to. Dobro mi to. Bilo još nešto, nije, od Luki. Ne, od Luki nije. Ne, bilo je za obojicu za zemlju. Da. Pa evo, na primjer, što se tiče života, znači, Grčka ne može da se poredi s Mađarskom. Doduše, ja sam imao periode da sam živio u Budimpešti. Mića je bio sve vreme u Solnoku. Budimpešta je definitivno jedan od mojih omiljenih gradova i mogu da kažem druga kuća. Prelep grad sa mnoštvo nekih istorijskih vrednosti i zaista sam se tamo osjećao fenomenalno. S druge strane, prvi put susret život na moru Atina, nekako bliski bratski narod i sve to, ali stigla me tamo neka korona i nisam uspeo, nažalost, da doživim Grčku u nekom očekivanju koji sam do tada gajio. Na Buzukiju sam bio možda samo ta 2-3 puta, mada ne kažem da je Grčka samo Buzuki, ali ograničeno je bilo kretanje. Ja sam proveo 11 meseci. Jasna sfera interesovanja. Da. 11 meseci sam proveo u koroni da sam morao da pošaljem poruku da hoću bacim đubre, mislim. Nije to ta Grčka koja u stvari jeste. A Luka je igrao u Grčkoj i onda on zna u stvari šta sam i propustio. Tako da, a Mića je s druge strane bio u Barceloni, isto u jednom fenomenalnom gradu, u kojem smo dosta puta bili, pa ne znam za karijeru, možda smo odigrali tamo i 50 utakmica raznih i reprezentacije i Partizan i pripreme,
Španija je zaista zemlja pored Grčke u kojoj bih mogao da živim. Iako je definitivno jedina zemlja u kojoj zaista mogu da živim, Srbija. Jer lepo je otići u neke te zemlje na određeni period vremena, ali nažalost moj lični osjećaj je da svuda da odeš si stranac, bez obzira na sve. A nekako kući si ipak kući. Jasno. I tu se slažete. Da, definitivno. Ja znam da. Tvoj stav, da. Da, da, da. Pa ne, ja sam 7 godina igrao u Solnoku u Mađarskoj. Mislim, to je jedan mali, onako gradić, sladak, ali definitivno... Ne, ne. Super, da, stvarno, ne, ne, super niko voli. Ne, ne. Super niko voli. Da. Ni, pa saslušaj me do kraja. Da, ajde. Ne, ne, hoću da kažem, u tom periodu mog života, kako porodično, tako profesionalnog, je bilo idealno mesto za nas. Da, to i, slažem, u tom datom trenutku. Da. I blizu Beograda, klub je bio stvarno ozbiljan, osvojili smo Ligu šampiona s tim klubom, tako da ja tom gradu i tom klubu stvarno mogu da budem zahvalan i sigurno su imali veliki udeo u gradnji moje karijere, odnosno svih uspeha. A definitivno, posle toga sam otišao u Španiju, u Barcelonu gde sam živao 2 godine i mislim, onako, ako je, moram da biram između Solnoka i Barcelona, mislim da ne treba da... Da ne možeš ni da kažeš. Da? Moramo dužimo priču. Bio sam u Solnuku, tako da jasno mi je tvoj odgovor, dobro. Da. Pitanje za Stefana, da li zna da je krivac što su na finalnom turniru u Moskvi 2017. godine pred meč sa Japanom imali ubitačan kondicioni trening koji je Paja noću sastavljao? Nije to bilo u Moskvi? 15. u Kazanju. U Kazanju, vidi, 15. Isprovocirao ga je Stefan poručivši mu, molim Paju da nas poštedi plivanja, umrećemo. To je bilo svaki drugi dan. Da, da, niko nas nije štedio, veruj mi, tako da, pogotovo ne Paja. Sećam se da smo plivali 10x100 u Riju pred polufinale na nekom treningu. Da, i jedna stvar, veliki pozdrav za Paju koji je bio onako dosta dugo uz nas i uz celu reprezentaciju i u srpski vaterpolo, ne znam, 40 godina. Jeste, da. Tako da... Onako, dosta nam je pomogao, dosta nas je naučio i eto... To su ti neki ljudi koji su ostavili veliki trag. Ljudi iz Senki koji nisu primetni, koji ih nema nigde, u prvom ali su planu. Definitivno ostavili jedan veliki, veliki trag na sve u ovom sportu u Srbiji. Moramo ga zovemo u podcast. Da. Da. Moram. Isto pitanje od Aleksandre. Da li je tačno da je, dok je igrao u Ferencvarošu, klub doveo i psihologa, kao i da nije želeo da ide na seanse, pa je platio 5 kazni odmah, a onda je sa psihologom postao prijatelj. Ako ostanemo još malo u podcastu, morat ćemo i mi dovedan psihologa. Da. Imamo. Ne, imali smo mi psihologa i u reprezentaciji za vreme Dejana Udovičića. Jeste, u Mađarskoj su pokušali par puta i u Solnoku su, ako sećaš, psiholog, pa tako su i u Ferencvarošu. Međutim, ja sam pokušao, prvo sam psihologu objasnio da vrlo otvoreno, mislim, najbolje, ipak je to njegov posao, nisam imao ništa protiv njega i to jest protiv nje. U datom trenutku ona je želela da da najbolje od sebe, međutim ja sam joj objasnio da ja ne priznajem to pre svega za neku našu sportsku kulturu, da je sve to okej, ja ću da prisustvujem, a onda s obzirom šta smo sve morali tamo da radimo, Žoltu sam pitao koliko košta ta kazna da se ja ne pojavljam tamo i evo ja sam spreman odmah da platim za svih tih nekih 5, izračunao sam da će biti još 5 nekih ovih seansi, tako da na kraju jeste psiholog je to sve prihvatila, to je neka moja lična pobeda da je u stvari prihvatila da jeste to nama ne treba, ali to u stvari nije bilo zbog nas, bilo nas je nas trojica srpskih igrača, nego je više zbog tih nekih Mađara, tako da kažem, kojima je taj neki mentalni trening više trebao. Da li je tačno da je njegov stav da se atmosfera u nekoj ekipi ne pravi veštački, već vremenom i u kafanama? Pa dobro, kafana jeste mali deo, ali opet kažem, to je generacijski. Evo, ja i... To je sinonim za druženje samo. Da, da, ne mislim ja, ne mislim sad kafana kao kafana. Tako, da, da. Jer evo, vratit ću se na period kad smo mi ulazili u prvi tim, mi smo išli na trening, prvo pitanje posle treninga je bilo gde ćemo sad, na kafu. Onda smo išli na kafu, ručak, u slučaju da nije bilo popodnevnog treninga, taj ručak bi bio produžen. I izlazili smo zajedno, družili smo se i zaista smo poznavali sebe u najonu sitniju bit. I u igri se to
ogledalo da smo po bukvalno po faci znali šta ko misli, kako se osjeća, u kom je stanju. I na to sam mislio kad sam mislio kafana, a to je mali ali bitan deo, znači nekog našeg odrastanja. Opet kažem, sad treba se prilagođavati. Mi smo imali jedan tim building u Partizanu, ovaj, koji smo organizovali, naš kapiten i ja. Ovaj, i mislim da su otprilike ovi mlađi igrači shvatili na šta smo tačno mislili kad smo mislili za kafanu i druženje, kako to ide. Digresija jedna. Neko je skoro rekao, možda čak i u podcastu, da upravo vaša generacija što sada radi, da završi se trening, dakle moraš da dođeš na piće, znači idemo negde da sednemo, znači mora da se pojaviš, koliko će da ostaneš zavisi od tebe, ali mora da dođeš da ispoštuješ ljudi, da ispoštuješ ekipu i onda ti posle idi svojim putem, koliko će ediš, to je to. Pa vidi, znaš kako... I to je nešto, to, a propos tog... Znaš druženje kako, nekog zajedničkog... To je tačno, ali ima tu i objektivnih stvari, realno, gledajući pre 15-20 godina, ti se sećaš i ranijeg perioda od toga, nisi ti ni imao toliko mogućnosti koje imaju sada ljudi realno da šta da rade. Znači, nije bilo mobilni telefon, ti je služio samo da pozoveš nekog i da pustiš poruku. Nije bilo toliko... Ne znam, ajde sad tih virtualnih stvari je okej, ali nije bilo ni toliko ni kafića, ni restorana, bilo je sve bilo manje. Sad su mogućnosti neograničene, ali meni što se ne sviđa lično, što je većina tih stvari onako vodi u neku destruktivnu stranu, nemam pojma, nisu postavili toliko tih igrica, ni ne znam, tih nekih stvari. Jednostavno, najbolji izbor ti je bio da budeš sa svojim društvom i da uživaš sa njima i da provodiš vreme, tako da... Ali mi ćemo, ali ako smo deo kolektiva, recimo ja sam deo kolektiva ovde, Irena je moj deo mog tima, znači da. Iako ona ima potrebu da budemo da napravimo makar jednom mesečno da se družimo, pa treba se družimo, mi zajedno imamo kolektiv, znači to je nešto ne, što je prirodno, naravno, znaš. Ne, to je prirodno. I treba da imaš taj osećaj. Samo da ti kažem, al to je prirodno tebi, ali ako nekom nije prirodno, ti mu to namećeš, šta si dobio? Da, to je tačno. Dobro, i to je tačno. Ne treba ništa na silu, tebi treba da izvučeš iz određene ličnosti neki maksimum. Sad, na tebi je da proceniš kao nekom lupom, treneru, selektoru ili nekom saigraču, na koji način moraš da mu priđeš i kako da to izvučiš iz njega za ono što tebi treba. Tako da treba svakog gledati individualno. Živi tako, pravo si. Mislim, i u periodu. Na tebi je da im ponudiš sve to i tvoje iskustvo i kako to treba da izgleda. Pa, većina njih će na kraju krajeva to i prihvatiti, ja mislim, ali neko ko ne prihvati, ne treba ga forsirati, možda mu treba tako, prići sa nekim... I ne treba ga odbacivati. I ne treba ga odbacivati nikako, samo mu treba prići možda sa neke druge strane i prihvatiti ga tako kakav jeste. I na kraju krajeva, najgore od svega, šta god da se dešava, kakva god da je struktura ljudi koji se tu nalazi, nijedan od njih ne treba da se zbog nekog svog postupka ili kolegijalnosti ili ne znam, zato što nije teo da ide na piće ili u kafanu, ne znam, nije ja već gde, da se oseti odbačeno ili nekako da je stavljen sa strane u ekipi, tako da... Pravo si, Mićo, podržavam, jeste, to jeste, treba svaka individua, treba da onako, da bude ispoštovana, slažem se, pravo si. To što je moj stav, tvoj, ne mora da znači da je to opšte prihvaćeno. Ako smo mi u nekom timu, svako treba da da svoj maksimum, a na nekom treneru ili ne znam nija kome da nađe način da izvuče to iz njega. Sad, ne treba meriti po sebi i po tome kako si ti to uspeo ili neko uspeo iz tebe da izvuče. Treba pronaći način da iz svakog izvučeš ono najbolje što on posjeduje, pa sad kako će to biti, ne znam. Da, super pouka, generalno, super poruka. Idemo dalje, Saro. Isto Aleksandrina pitanja, da li će mu se možda već ovog leta ostvariti želja da posjeti Kubu, s obzirom da neće imati reprezentativne obaveze, i koje crno, a koje belo vino bi preporučio i koje je ostavilo najveće na njega? Samo pre nego što odgovori, nije možda još posjetio Kubu, ali Kuba je u Beogradu. Kuba je u Beogradu, pa da, Kuba Libra. <ovo. laughs> E, ima korekcija, ili imate ideju da idete možda i zajedno, ste priključio još neko to za Kubu, a? Pa ne, mislim da je to Kuba više izvučeno iz nekog konteksta gde on, neko on objasni šta se desuje, ali definitivno... Ne, ta Kuba je bila neka kao neka potencijalna u nekom trenutku priča. Mnogo su nama svašta obećavali mnogi, da ti ja kažem, pa ja.
Dobro, to verujem, ali... Da. I ovaj... Vaša organizacija, vaša organizacija. Što se tiče Kube, neki period u kojem bih ja volio da posetim Kubu je februar-mart, kad je sezona. U februaru taj ovaj, pik, doduše ima... Da, da. U, svega, brad. Da. Dešavanja nekih festivala. I ono što mene tamo privlači da posetim su neki festivali vezano za za celokupnu industriju cigara. Mm-hmm. Da, znam da ti to jako zanima. To me, da, to mi je svakodnevnica. Mm-hmm. Međutim, vidjet ćemo. Mm-hmm. Možda i nateramo Vaterpolo Savez, Dejana Savića i ostale da na neki način nam omoguće da eto zajednički odemo, što da ne. Super. I u nekom cilju promovisanja Vaterpola na Kubi. Možemo, sigurno ljudi ne znaju, ali Ivan Perez, jedan tako je. Ovaj, legendarni centar koji igra za Španiju, je u stvari Kubanac. Ovaj, čak i su Italijani imali ovog, kako se prezivao ovaj bek? Je li on Perez bio? Jeste, možda najgore, ja mislim da jeste. Da, tako da, Kuba je jedna sportska nacija, mislim, boks, atletika, odbojka, jako smo bliski što se tiče mnogih nekih stvari i istorije. Ovaj, komunizam i sve ostalo, prošli smo zajedno, tako da, da nisu samo ovaj, cigare i ta neka strast koju ja delim prema njima, ovaj, nešto što jedino zbog čega treba otići. Ovaj, definitivno zemlja koju treba posetiti što pre, mislim da ih kapitalizam jednom velikom brzinom zahvata. I to nije ona Kuba koja je bila pre 5 godina, 10 i 15. Tako da pokušaću, videću kako će ovaj dozvole da odrede trenutnu mogućnost da odem tamo, misleći na vreme i ostalo, dozvola žene naravno, ovaj nije u pitanju. Možda i povedem, videćemo, bude dobro. Okej. Isto, Aleksandrino pitanje, da li je tačno da šestorica veličanstvenih planira i odlazak na Svetu Goru? Pa nismo se dogovarali oko toga, ali ja imam veliku želju. Nisam bio na Svetoj Gori, tako da imam veliku želju svakako da odem, a bit će mi samo još lepše ako odem sa šestoricom mojih drugara, braće, kako već da ih nazovem. Pitanje za Milana, kako je bilo u Moskvi sa Andrijom i Duškom, imali neku anegdotu iz Moskve, pošto smo od Živka i Danila čuli priče o vožnji vozom? Ček, stani, pa nisam ja igrao u Moskvi. Ne. Ja sam trebao. A nije Andrija. Nije Andrija. Oni su potpisali, to je da, dobro, okej, okay. Oni su potpisali, ali nisu otišli, to je ona... Da, možda su to umiksovane dve priče. Da. A, ne, ja znam na što je ciljao, možda... Taj koji je pitovan. To nije bilo u Moskvi. Aleksandar. Moguće da smo bili... Jer smo bili nešto u Šangaju smo bili na nekom... Da li na svetskom ili na nekim pripremama. I kad se Žile tu zalepila papuča u metrovo i prosuo je kafu po Kinezima. Žile. Je bila nevratna vlaga i to je... Pošto je pitanje voz... Da. Aha, moguće. Neki veliki moguće. Grad, ne znam. Ostalo ne mogu da se... Moguće da Moskva, da. Moskva da. Ste potpisali i niste igrali, da to je... Ne, Moskva, to je neki stice okolnosti bio, trebali smo ja i Andrej da igramo u Dinamo u Moskvi, sve je bilo dogovoreno, međutim, na kraju nije ispalo tako. Neće lova čoveka, neće. Pa to ti je, neće. Da, neće ga. Beži od njega, beži od njega. Da. Nema veze, Milane. Nije tu sreće. A? Nije tu sreće. Ne, ništa nije sreće. To je zvezda. Pa čekaj, da je lovo u pitanju, pa ne bi nas dvojica bili u Partizanu, da se razumemo. To pa, si rekao na početku. Ne, to si rekao na početku, da. Da ste drugačiji karakteri, vi biste otišli negdje drugdje. Vas dvojice ste, ali ja podržavam, vi ste pravi karakter. Ja mnogo vas cenim, zato što ste se vratili u kući koja je vaša. I to je zaista lepo. Ja to zaista poštujem. I to je sjajno. Da, hvala. Ali pa, stvarno to bi... Za ideale, bi kažu, ginu budale. Pa, tačno, ali neka ako bude ako ćemo tako. Da budemo budale, bit ćemo. Pa, nema veze, tako je. E, ja ću isto, budem, ja sam ali, taj idealista. Ali da budemo iskreni do kraja... To je realno istice nekih okolnosti, nije samo pusta želja i da smo išli glavom kroz zid, jednostavno tako su se stvari pokrenule prošle godine u kojima smo učestvovali i namestilo se da,
da se otvorio prostor i prilika da mi i kao igrači učestvujemo u tome. Mi smo rado se uhvatili toga. Pa, šta nam, dobro, Bog, šta nam Bog da. Vi ste veliki šampioni, ali ja znam da nećete pričati neke stvari, ma ja znam da ste obojica mogli i drugačije da birate, tako da sve okej. Okay. Idemo dalje. To si ti rekao. Ja sam rekao, tako je. Izjavio je nakon Tokije da sve i da ste izgubili, da niste uradili ništa za... Ajmo opet. Izjavio je nakon Tokija da sve i da smo izgubili i da nismo uradili šta smo uradili, ne bismo imali za čim da žalimo. Kada sad pogleda na svoju reprezentativnu karijeru, postoji li nešto za čim žali? To je pitanje za mene, ja? Pa mislim... Jake izjave daš? Da. Jake. Poruke. Da. Pa, kada osvojite dva olimpijska zlata, ne znam, da ne bi možda bilo malo onako prepotentno žaliti za nečim, ili alavo, da tako kažem, tako da ja stvarno ne bih nemam za čim da žalim u stvari, da tako kažem, tako da i u klubskoj i u reprezentativnoj karijeri osvojio sam sve, ja mislim. Sve si osvojio. Sve sam osvojio, tako da... Imaš len? Šta, len? Len. Si uzao len? Nisam uzao len, ali to je... Nisam ni igrao, to je niže razredne takmičenje za mene. Pa je. O to, izvinjamo mi se. Okay, nismo ga prepoznali. Da, izvini. Da, došto. Ne, definitivno mogu samo da budem onako zahvalan svima koji su učestvovali u formiranju mene kao ličnosti igrača, svim trenerima i porodici pre svega, na svemu što sam uradio do sada. Nemam za čim da žalim. Moglo je bolje, moglo je i gore, moglo je neka medalja više, ali takođe i manje, tako da na kraju krajeva, kada se sve stavi na papir, bilo bi onako krajnje neozbiljno pričati u nekom tom smeru za čim ja žalim, tako da eto, to je to. Pitanje za... Snimi. Dva puta. To ti je kao u futbolu liga konferencija sad. Dva niže ražena. On je uzao sve, čovjek. Dva niže ražena. Uzao čovjek sve. Dobro. A nisam ja pun sebe, ja neću da kažem. Nema veze. Ja nisam imao priliku da igram, inače bih uzao. Pa tako, da. Pa dobro. Ko zna, možda dobiješ priliku. Pa možda, ali nema mnogo vremena. Kako ako sledeće nedje, kako pustim igra led, možda. Kako bi u tri reči opisali Savića kao selektora, kako kao čovek? Ko će prvi? Sve jedno. Jako su teška ta pitanja, znaš, Saro, ne? Kao selektora? Kako da ga opišem kao čoveka, znači... Pa isto kao selektora. Okruglo, veliko, znaš, fizički, kao čoveka isto tako, širok, veliki, dubok, emotivan. Da. Mislim da smo spomenuli u toku emisije... Jeste. Jedan veliki šmeker spreman da se prilagodi svakoj situaciji, da se spusti u datim momentima ispod nekog svog nivoa zarad višeg cilja, tako da onako već sada jedan istorijski sportski lik. Da. Pa dobro, kao i vi u ostalom. Dobro, okej. Okay. Znam da to nećete, ali... Pitanje za Stefana, da li se... ekspertu za balans, kako Stefan naziva Savića, sve vidi na licu, iako je on u našem podcastu otkrio da mnogo vežba pred ogledalom. No, to je on otkrio sad, ne znam. Samo Ćom i ja znamo kad pogledamo Dekija u kakvom stanju je trenutno i šta možda prolazi kroz glavu i to taj dojam ne možemo da objasnimo. Mi znamo i kad je on nervozan i nesiguran i umoran i mamuran i tako da Deki se ne može opisati tek tako, zaista. Mnogo toga smo prošli zajedno, tako da jedna detaljna analiza tog čoveka, da ne kažem gospodina, je za neke nadležne institucije. Tako je, da. Je li vam prošlo kroz glavu da ga ubacite u bazen sad? Nakon ovog... A da, to je neka tema koja se non stop provlači. Deki ima svoj razlog, nećemo da ulazimo u to. Tako. Neko on objasni. Kada ja iskreno nisam ni pomislio, već sam navikao. A s druge strane, i da ga ubacimo, da li mučenik može da izađe? Da li može da isplovi? A on u stvari zbog toga nije hteo. Sad se mi... Da.
Znači... I ko da ga izvadi? I ko da ga izvadi? Imamo mi Mandu i ostale, možda neki koji su jaki, ali posle utakmice... Da, više, oslabitak. Nisam da više o tome nikada. To, to da. U stvari pravo. On je to predstavio kao fazu njegovu, kao tako stila, je. U stvari se boji da, da ne može da se unutra, da. Pred ljudima, pred publikom, tako, da ne može da izađe iz bazena. Hoćemo na treće video pitanje. Hoćemo još nekih zanimljivih pitanja. Ajde, može. Ajde, ajmo na treće video pitanje, stvarno. Da završimo. Pozdrav svima u studiju. Imam jedno pitanje za Stefan. Pošto sam ispratio u zadnje vreme, je počeo se bavi manekenstvom. Da li bi prihvatio da bude maneken na reviji kupaći gaća kreatora Darka Kostića? Pozdrav svima. Pozdrav svima u studiju. Evo, opet puštate o... Neću da komentarišem šta je. To je direktor jednog kluba? Da. Izvolite, jeste, jeste. I Milan i ja smo imali sad neki foto session za Monu, našu domaću kuću. Inače, to je bilo po više drugarskoj osnovi, zato što je Uroš naš drug iz detinjstva, s kojima smo mnoge ove noći bdeli na raznim mestima. I takođe veliki navijač Partizana. Što se tiče Darka Kostića, ne poznajem čoveka, niti znam da uopšte radi sa linijom veša, ovaj, kako se zove, Saru, ti ćeš znati bolje, ali očigledno da gospodin prati karijeru Darka Kostića, tako da, eto, njih dvojica mogu zajedno da naprave jednu kolekciju. Ne znam u kakvu kolekciju dotični direktor može da uđe, osim možda zavesa, ovaj, ali ostavit ću to njima dvojici da se dogovore. Imam baš pitanje jednog vaše kolege, Dimitrij Rističević, kaže da li su zadovoljni kako je prošlo slikanje za Monu i kako su im dalji planovi u modelingu? Evo ovako. Jeste, kolega. Ovaj, sad mi je žao, ne znam ako uđem na ovaj Google Street View u jednu ulicu, a poslaću ti sliku za, za sledeću emisiju. Dobro. Da, da ti pokažem sliku za 1. maj Pirot. Dimitrija stoji na, na dotičnoj radnji. Tako da on je zagazio modeling mnogo pre nas dvojice, a objasnio sam poriv na našeg fotosessiona da nema nikakve veze ovaj, sa našom željom da budemo modeli, već da prenesemo ovaj, poruku eto, jednog starog srpskog brenda koji pokušava sa, sa, sa nekim redizajnom i ostalim stvarima da dopre da u stvari urbanog čoveka, jer mislim da mi sportisti pripadamo nekoj urbanoj kulturi i da Mona jeste jedan kvalitetan brend, pre svega, a da nažalost u Srbiji ljudi pre svega vataju se za neke stvari koje su uvezene iz Evrope, što ne znači da su kvalitetnije od nekih domaćih proizvoda. Tako da kupujemo domaće. Izgleda da su njega platili više nego mene. Izgleda. Da. Izgleda više tako se. Izgleda. A, imaš sad dolazimo sad na vreme. Ne, sad dolazimo. Milane. Sad dolazimo na ono. Milane, ja nisam znao da su tebe platili za to. Ja znam da su tebe platili. Ja ginem za ideale. Tako da. Pa da, pa to je. Apropo, no, to je poznat. Apropo to je poznat. U Partizan, to, to. Vi biste idealisti. Saro, ćemo dalje, a? Ajde se vratimo na neke malo emotivnije teme, ovaj modeling nam manje više. Dobro, hajde. Da li ste svesni da ste se otprostili od reprezentacije, pošto mnogi od nas nisu, koliko je teško doneti tako jednu veliku odluku o završetku uspešnih reprezentativnih karijera? Dobro, Stefan je rekao da je više puta u glavi završavao, a ti, Milane, jel... Pa, sigurno, onako, i jeste bila laka odluka, jer je bila prirodna, u skladu sa, sa, sa mojim godinama, ali definitivno onako ostavljaš nešto gde si i neke ljude i neke emocije s kojima si, koje si delio sa ljudima stvarno dugi niz godina i definitivno neće biti lako. Ja mislim da će, da ću to, da ću to tek shvatiti na prvom sledećem velikom takmičenju reprezentacije kada ću ih gledati ili uživo ili preko ekrana, sve, sve jedno. Tako da mislim da stvari idu svojim tokom, da se sve to dešava onako
nekim prirodnim redosledom i da je to nešto normalno u sportu, a da je teško napustiti jednu takvu grupu ljudi, takvu organizaciju, pre svega kao što je Vaterpolo Savez, gde stvarno gajimo neke porodične odnose, sigurno neće biti lako i da će faliti ta druženja, ta emotivna pražnjenja, ali to sve tako i treba na kraju krajeva da se dešava i ja sam siguran da će ti momci koji su ostali u reprezentaciji, koji će nastupati za Srbiju na sledećim takmičenjima, pre svega nam donositi mnogo radosti i da ću imati priliku da svoje emocije reflektujem sa tribina i da im prenesem deo neke pozitivne energije u bazen. Tako da, eto, to je to. Stefane, kraj reprezentativne karijere? Odlučio sam se. Definitivno. Sad je definitivno. Pa jeste, da. Koliko god neki ljudi mislili da je to lako, nije lako, ali što kaže Mića, prirodno je došlo i možemo samo da budemo zahvalni što je došlo na najbolji mogući način da se oprostimo sa najsjajnijim odličjem na najvećem mogućem takmičenju. Nekako, kad su se Boba i Žile opraštali, ja barem sam bio pomalo ljubomoran što su se oprostili onako, što se kaže, sa zlatom još olimpijskim, ali eto, dočekalo je to nas, tako da ne mogu ni za čim da žalim. Kakvi su vam sad neki, da li imate neke dugoročne planove ili se sve nekako spontano dešava, trenutno ste u Partizanu, niste hteli baš da se izjasnite što se tiče nekog narednog perioda? Šta pa posle karijera? Šta posle karijera? Definitivno dugoročni igrački planovi ne postoje. Dobro, da. Znači sad obojica smo u situaciji da igramo od sezone do sezone. Ja lično posle ove godine slušat ću svoje telo. Ako budem u mogućnosti da odnosno ako mislim da mogu da izdržim još jednu godinu na nekom nivou koji je pre svega potreban Partizanu i klubu, ja ću igrati. Ako ne, onda ništa. Tako da nema dugoročnih planova. Moji planovi u svakom slučaju su vezani za sport i definitivno smo obojice ušli u tu priču da probamo da pomognemo Partizanu i klubu u ovom trenutku kao igrači sledeće godine ili one tamo, vidjet ćemo. U svakom slučaju, bili u klubu ili ne, po funkciji definitivno ja ću u skladu, ako budem bio mogućnosti, uvijek pomagati taj klub koji mi je dao dosta toga. Pa meni barem ova korona je pokazala da ne može čovjek više da pravi neke dugoročne planove. Tako vezano i za vaterpolo, ajde vidimo da se ova sezona završi, nadamo se na najbolji mogući način, tako da ćemo vidjeti, ali slažem se sa Milanom da tu smo da pružimo podršku svuda gde je potrebno na najveći mogući način. Da li bi pitao još nešto? Mi smo većinu ovih pitanja već prošli. Ima taj blok za Dejana Savića, ali mislim da smo dovoljno toga rekli, tih nekih izjava izvučenih i tako dalje, pa se ne bih ni vraćala na to. Pa pazi, ja bih imao da pitam još milion stvari, kao i uvek, ali ne bih ni da ih mnogo davim sada, možda najbolje, eto ne znam, da li imate vi nešto da kažete, vas dvojice, da vas nismo pitali, s obzirom da smo imali one emisije koja se bavila vašim karijerama, ovo je bio neka ideja da se vi nekako ispišete i kroz ovaj podcast iz reprezentacije ispišete šta vi na srcu, da eto možda poručite nešto mladima, ovim mlađim generacijama, šta ih čeka, koliko će od vas imati pomoći za neke njihove buduće kreacije, pa eto, s tim u vezi, ako vas dvojci imate nešto da dodate, nešto vas nismo pitali, a želi bi da istaknete, eto, to je možda za kraj. Pa mislim da smo prošli dosta tema i da sigurno ima još mnogo toga da se kaže, pre svega o srpskom vaterpolu, o klubskom srpskom vaterpolu i o svemu tome. Tako da mi smo pri kraju i u svakom slučaju mogu da kažem da ćemo uvek biti podrška mladima, uvek podrška vaterpolu reprezentaciji Srbije i svim klubovima u Srbiji i raditi koliko možemo na tome da
makar u nekom procentu pomognemo da to sve bude na najviše moguće nivou, to definitivno. Pitre. Popravim ovo. Ne više što da kažem. E, ovako, ovaj, pošto karijere i dalje traju, ovaj, nemojte da sumite, pozvat ću vas ponovo sigurno i Sara i ja, tako da vidjet ćemo se još ovaj, i ovde. Želim vam obojci da, da ta, taj projekat sada s Partizanom koji imate da bude uspešan, da pomognete afirmaciji tih mlađih igrača i da naredne godine, sad pričamo u svoje ime, želim vam da ipak odigrate naredne godine na evropskoj sceni, da budete potpora tim mladim momcima, a značite sigurno, ali to naravno zavisi od vaših tela, od vaše guma, u krajnjem slučaju, koliko to želite, koliko možete, a danas ste uživali ovde i da ćemo se ponovo družiti neko sledećim prilikom, a? Može tako? Družit ćemo se sigurno. Pazi, družit ćemo se sigurno sad, da li ovde ili drugde. Dobro. Na tebi je. Ja ću vas zvati sigurno, stvarno. Sljedeće nedelje pričamo o Ligi šampiona. Tako je. Bićemo oboje u Kragujevcu sljedeće nedelje. Nadam se. Pa ćemo onda u četvrtak gdje imamo nekog gosta i da nam komentariš utakmice Lige šampiona. Ali neka prate naše Instagram profile pa vidjet ćemo šta će tako biti. Tako je, ništa ne bih dodala. Pratite nas na našim Instagram profilima i do sljedeće nedelje. Zdravo. Ćao svima.